možeš neko poređenje da napraviš između njih dvojice, kako je to izgledalo, mislim. Ne bih želao da uvredim ono sad kao mrtvino sa nebe. Piva je za mene bio bolji trener. To je, Piva je bio stvaralac igrača. Znaš. I autoritet na jedan način. Duda je bio eksploatator igrača u dobrom smislu. Znači, umeo je, kod njega su igrači, iz igrača izvlačio najbolje. Pozdrav svima i dobrodošli u još jedan Jao Mile podcast. Pre nego što krenemo, zahvalimo se Admiral Betu, Matijašević Vinogradima i Big Kompaniji na podršci. Novi Big Hybrid Flex savršeno brije i da, oštrice mogu da mu se zamene. I da vas zamolim naravno da zapratite YouTube kanal, da budete u toku, da znate šta radimo, kako radimo i kada radimo. Svake srede, kao što već znate, možda neki ne znaju, svake srede od 21 čas emitujemo novi podcast, novi razgovor, tako da evo još jedna sreda, 21 čas, tu smo i danas imamo priliku i na moje lično zadovoljstvo da čujemo jednu, verujem, jednu dobru priču koju ćete se i vi uveriti i oduševiti u nju. Moj današnji gost je čovjek koji je, ajde ovako, bio učesnik jedine titule za Radnički sa Krsta davne 73. Miroljub Dugi Damjanović je sa nama. Poštovanje i dobrodošli. Poštovanje. Baš mi je drago da sam ovdje. Baš mi je drago. Hvala na izdvojenom vremenu, pre svega. Da, pensioner sam, ima vremena. Ima vremena, da. Ima vremena. Zato sad te su priče još slađe. Da. Kad je u tim godinama, onda može svašta nešto da se lepo ispriča. Čovek kad ostari, onda da pamti, sve više pamti samo lepe stvari. Pa nekako da, da. Te one ružne potiskujemo. Vidjet ćeš kad dođeš ove godine. Bože zdravlje, samo Bože zdravlje, da doživimo, što bi se reklo, pošto kako se danas brzo i ludo živi, samo da dođemo. Nekad je bilo malo, da upravo si, nekad je bilo spori. Danas letimo, zujimo, jurimo, nemamo vremena, baš nešto mnogo, ali nadam se da ćemo se sačuvati od ovog ludog vremena i doživjeti ove pozne godine, što bi se... Aj, nemoj, idemo u košarci, pusti to. Tako je, može. Ajde ovako sad, pošto jedina titula te za Radnički, te 73. Što bi se reklo u istoriji, sad svoje tačke gledišta, kako to izgleda? Sećanje na taj period. Pa ima par mojih drugara, kaže, bili si jedan put prvaci, pa ceo život, svi pričaju o vama, to je tako bilo. Bili smo nesvakidašnji, bili smo leteći, tanki, brzi, avangarda košarkaška, to govori sa košarkaške strane, to ti razumeš. Dobro šutirali, svi šutirali, ja sam bio, da se pohvalim, bio najbolji strelac, ali sam dao po 23-4 poena prosečno, sa fantastičnim prosekom i svi su morali da imaju proseke i mnogo nas je bilo igrača koji su davali preko 15. Tako da nisi znao koga ćeš da čuvaš. E, takav smo tim bili stvoreni. Tako smo i osvojili prvenstvo. I pobeđivali smo mnogo formiranije klubove, jače, Zvezdu, Partizan, Jugoplastiku, Lokomotivu, sve. Olimpiju. Koje god došlo na crtu? E, da, te godine su nas se baš bojali. I onda su pokušavali da nas posmatraju, pa da vide šta igramo. Kad kaže naš trener, pa ja ne mogu da vidim šta igraju, a vi ćete da vidite. U tom periodu, danas se to zove scouting, ne znam kako je izgledalo u tih godina, kako to je uopšte, da li je bilo nešto da se pripremi? Od usta do usta, kafanske priče, ma uopšte nije bilo. To neki put nešto te trener nauči, ne znam odakle on vidi. Uopšte ne znam kako su treneri postajali treneri u to. Nisi imao komunikacije, nisi imao ništa. Mi smo zahvaljujući trenerima se digli kao košarkaška nacija. Sad me zanima, u to vreme kažeš kafanske priče, tu nije, je se to uopšte prikazivalo tad na televiziji? Je li tu bilo nešto da može da pogledaš? Televizija je bila crno-bela. Počela je televizija kad smo mi već počeli da igramo, zahvaljujući
Nebojši Popoviću, koji je bio direktor televizije, neki dosta je bio jak, mislim partijski ili kako već, pa i uspoda gurne košarku subotom u pet. I svake subote u pet je bila jedna košarkaška utakmica. Pokrivali su celu ligu i to se znalo i cijela Jugoslavija gledala. Baš je bilo i tako je košarka eksplodirala. Počela je ranije da se razvije. Ranije, nije... Znači, subota u pet. Da, subota u pet i svi sednu se na mjesec kod televizije i onda ti se vraćaš avionom uveć u osam. Pošto igraš u Zagrebu, u osam si u Beogradu, čekaju te drugari iz kraja da vide, gledali televiziju i pisali koliko si dao koševa. Kaže, da li ono je pogrešio ili nije pogrešio. Bilo je jako lepo. Statistika da očekuje... Da, ja sam sa Južnog bulevara. Ne znam zašto svi kažu sa Južnog bulevara ili iz Južnog bulevara, ali tu sam Neymar, tu sam išao u školu, imam puno prijatelja. Imam puno prijatelja, onda drugara sa fudbala, sa... Čekaj, to se već u to vreme vi ste avionima putovali na utakmice? Pa, aj sad da se vratimo na početak. Ne znam da ćemo da idemo po sinopsisu koji ti rekao, jer ako počnemo da pričamo ovo što je bilo, išli smo, sakačili smo, mi smo probili to. Mada ja pamtim i drugačije putovanje. Pa, pretežno je danas ova regionalna liga, oni su autobusom, to sve je slabo. Ko ima mogućnosti za neki avion, to je, ako ima to... Regionalna, misliš, ovo ABA? ABA liga, da. Pa, autobusi su, sad su i putevi bolji, autobusi bolji, tako da... Pošteno, mnogo je komfornije. A onda je bilo svega i svačega. I kombija i neki, ma užasa, putevi nikakvi. To je trajalo. Malo su drugačije putovanje. Pre neki dan bilo je okupljanje generacije, ali tako vidio sam da ste se okupili, družili? Ne generacije, nego okupljanje. Došao je Boša Tanjević iz Trsta i okupio je one koje volim. Bio Beograd, bilo smo nas par iz Radničkog, bio je par njih iz Zvezde i mnogo je lepo bilo druženje. Beograd to lepo država. Mi smo, moji su nešto ljuti, uvek su nešto ogorčeni. Ovi drugi se ne sastaju baš nešto. Pa čekaj, zar sad i što bi se reklo, posle toliko vremena da... Da, sve to dobro namerno. Ne, ti si meni uradio ovo, ovaj mi je tvoj kum uradio ovo. To nisu, nemoj da ti objasniti, to su ljudske ljutine koje mora da razumeš i da pravdaš kod prijatelja. Čemu ti služe prijatelji nego da ih ljutiš, da ih varaš i da ih pravdaš i da ih pomažeš i tako. Ali baš sad razmišljamo o tome, znači posle toliko godina... Posle toliko godina, to je za učaurano nekom delu mozga i on je upamtio to grešku. Nema veze da li je to racionalno ili nije, znaš, ali... Upamtio nešto što mu je smetalo i znam, tako. Kako izgleda sad, baš me zanima, kako izgleda to okupljanje, koje su to teme, se prisjećate vi tih nekih vremena? Da, prisjećamo se vremena i ne znam, ja sam pomenuo, sećanje su jako relativna kategorija. O istom događaju dva aktera koji su bili prisutni nemaju baš potpuno isto mišljenje. Ja sam to pokušavao u početku da kao da se borim za svoje posle digu ruke. Ne stvaram se digu ruke. Ne mogu. Nema smisla. Nema se ljuti, se svađaš. Ne, nije tako bilo. Pokojni Žere mi kaže, nije tako bilo dugi. Nije tako bilo. Sad ja pokušavam crnogorski. Nije tako bilo dugi. Digne onaj njegov prst u liki. Ne smiješ da kažeš ništa, ali je mnogo me voleo i nije tako bilo. Ja kažem, dobro, Žere, bilo je tako kako ti kažeš. Da skratimo muku, da. Pa ne, ali veruj mi, u početku sam pokušavao da sad ja se namećem, ja kao pamtim dobro, ja imam, taj sam bio dobar matematičar, racionalan. Posle vidiš da je to život, da to nema veze sa nekom logikom, šta kome ostane u sećanju i to je lepo. Mnogo lepa stvar. Ali opet iz svog iskustva svako pamti neke lepe stvari, neke lepe momente, te
ko što smo i malo pre rekli, da. Loši se zaboravljaju, potisnuju. Da, ja sam malo čudan, ja pamtim svoje loše učešće u lepim momentima. I to forsiram da ne bi ljudi rekli, evo, ovaj se hvali, šta ja znam. Da kažem, sad mi teško bilo da kažem, sam bio najbolji strelac Radničkog, znaš. Ali sam bio najbolji strelac Radničkog, zahvaljujući Raznjatoviću, zahvaljujući Srećku Jariću, jer kad se oslobodiš, kad si sam i kad te Srećko pogodi sa loptom, ti mora daš koš. Mora dobro šutiraš, jer jedan put, dva put, tri put i beži na klub. Doće neko ko može. Nemilosrdno u sportu, ali lep. I ja sam dobro trčao, dobro šutirao i koristio njihovu. Baš sam eksploatisao bekova. Bio sam eksploatator dobrih playmakera. To je dobro ko ume. Pa mora se nametneš, nema milosti. Veruj mi, pa znaš sam. Nema, sport je i nemilosadan i lep i prelep u istom momentu. Ako ne možeš, ima na klupi jedan koji čeka stav. Jedan. Pa ne, kažem, na tvojom mestu jedan. A čekaju da se povrediš i to je nemilosrdno. Da bi pokazali da znaju. Ja znam, ja počnem loše, piva digne jednog pokojnog Mileta Đorđevića koji bio jak, lep, ko slikao, dobar krilni igrač. I on počne se zagrevati. Ja ga vidim sad iz terena i vidim da se zagreva i znam da sam ja u pitanju. I onda borba između ljutine i koncentracije. Koncentriši se i zapnem. I često puta sam, kad me ne ide, koristio treninge kao fizičko, kao sprinterske treninge. Znači, trčao sam kolu napred, nazad. Da bar steknem tu snagu, kad mene ide šut ili tako nešto. Da možda se trči. Da možda, da mi to postane, uđe u naviku. Navika, da ne razmišljaš o tome. Da? Znači, razmišljaš o suštini, o kraju, o završetku nečega što bi bilo eksponencijalno. Završetku akcije. Razumeš? Za košarku se, bar tu sad vašu generaciju kad ste kretali, sve to važno da su košarkaši onako edukovani, pametni, ono, momci sa fakultetima, dobrim. Sad me zanima, kaže da si morao se skoncentrišeš, da razmišljaš o akcijama, kako će se završiti. Kako je stvarno izgledalo u to vreme, pošto danas većina ovih profesionalnih sportista ove školu onako guraju po strani. Malo pre sam pričao s Vlada. Vlad, da. Malo pre sam pričao sa Vladom, sam sedeo tamo i rekao sam, košarka je sport koji prvo traži pametne, brzo misleće ljude, pametne, razvija njihov mozak, ne u nekom smislu da sad praviš doktor nauka u nekoj tamo kolotečeni onek, nego jednostavno taj način razmišljanja, nametanja, traži pametni ljudi. Tu ne kažem da to nije u drugim sportovima, ali ja znam za košarku i o tome mogu da pričam. I to je moje mišljenje, možda neko kaže, nisam upravo. Znači, ako ne dođu školovani i obrazovani, košarka i napravi pametno. Veruj mi. Način igre nekad je bio takav, prvo nije bilo toliko izmena, drugo, morao se prilagodiš jačim od sebe, ne znaš kakvi su, nema skautinga, nema, moraš da vidiš u prvi 5 minuta šta igraju i da to preduprediš, da o tome možda pričamo kasnije, kako smo se mi nameštali, kako smo se suprotstavljali igračima za koliko sam puta igrao protiv igrača boljih od sebe i mislim, da možeš i da se namestiš i da ga nadigraš ili bar da se boriš u meri koje možeš protiv takvih. Znači, ta pamet koja je važila, ta obrazovanost košarkaška, bilo je tako bilo vreme, svi su išli u školu. Znači, nije bilo privatnih škola, privatnih srednjih škola, svi su išli u školu. Meni su otac i majka profesori. I ja sam po defaultu morao da budem dobar đak. I drugo, bio sam, i to sam rekao Vladi, kao klinac, tanak, visok, ne kao ti, ali sam bio mnogo visok. Za svoju okolinu i svoje vreme bio sam visok koliko ti danas. Bio sam jako, dosta kompleksiran tu. I onda sam morao da budem prvo dobar džak,
da bi se nametnuo, pa dobar futbaler, sam dobro igrao futbol, čak sam i zakačao neke klubove. Ovako visok, dobro sam proturao. Sa tom visinom? Da, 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 proturao sam dobro kroz nogi, dobro sam trčao i dribeo fenomeno. I poslije vam ispričati kako sam u Zagrebu igrao švercan za trešinku. I morao sam budem dobar. Čega god sam se uhvatio, dok me nije taj ti mali kompleksi prošli 20 pa shvatio da vredim. To je da pričaš devojčici, pa ste lud, crveno ovako u listu. To je takvo vreme. A škola mora da se poštuje. I uvek su bili školovani, to je važi za vaterpoliste, to važi za rukometaše. To... I to nije bilo foliranje školove. Nisi baš bio na fakultetu, mene na građanskom fakultetu nisu baš gledali dobro sam košarkaš. U matematiku sam bio briljantan sve, ali sam polagao 5 puta kod Stipanića. Čekaj, razlog zašto kao sportista pa kao... Zašto ti ne igraš, ne učiš matematiku kao što igraš košarku? Ja. I ja sad znam da sam... Šta su tebi otac i majka? To su mi rekli kad te pita, to gotov si. Preko profesor. E, zašto ti ne igraš, ne učiš matematiku kao... A ja na pismenom svima radim pismene, radio sam tu matematiku i dan danas mislim da bi mogao držati časove matematike jedan svima na građevini. Toliko me izmaltretirao. I na kraju sam položio tako što sam promenio nastavnik. Mislim, malo lukav. to sam naučio ovaj, u košarci. To je to, sporte. To, to je trajalo, ovaj... pa ti ne možeš da shvatiš. Ja prvi na listi, na pismenom, još sam uradio trojici fantastični inženjera i za mene su, neću pominjati imena, nije fair. I za mene sam uradio svima pismen. I dolazim ja prvi, ali dođem na usmen i opet radiš neke determinante, neko množenje. Ja sam to dobro radio. Dođe asistentkinje, kaže, vi to odlično radite, ali profesor misli, treba dođeti još jedan put. E, u sportu naučiš da trpiš i nepravdu i zlo i da se s tim boriš. A puno je bilo školovanih. Danas više nema vremena. Ja mislim, ne bih želeo da bilo je trenera, izaberi školu. Meni, ja sam jedanput propustio univerzijadu. Ja sam prijavio ispiti da je ocu i majici smeš da kažeš da neće još nisi. Kad mi je Ranko rekao, Dugi mora izabere školu ili košarku. Ne samo meni još. Ne, nije bio toliko... Ranko Žerovica. Ranko Žerovica. Nije bio toliko strog u tome. Ali moraš da to, kaže, prilagodiš, da to urasporediš, da to schedule, kako se kaže na engleskom. Da, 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 da. Da imaš vreme za ovo, vreme za ono. I malo sam razmislio, pa sam posle prilagođavao. Pravio neke balanse i kompromise u životu. Ne možeš da... A dobro, bez kompromisa ne može da se... Da, i na sistem. Da. Mora i da postoje kompromis. Da. Ne možemo drugačije. Zanima me sad ovako pogled na ovu košarku današnju. Kako to iz vašeg ugla? Kako su naši... Prvo me nerviralo, pošteno ti kažem, što mnogo stranaca ima ovde, znaš. Strašno me nerviralo. I mene imponuje ono što rekao, mislim, Teodosić, ako stranci dođu za reprezentaciju da igraju, on neće da igra. Što mene zamisli sad onog Crnca igra za Makedoniju, igra za Crnu Goru, igra za Hrvatsku. A ovde su fenomenalni košarkaši stvarani. I to mi je smetalo iz nekog mog sebičnog razloga. Nas je malo i onda pravimo dobre košarkaše, fenomenalne trenere. I sad kad na nacionalnom nivou se bori sa tim, naša Amerika ima više košarkaša nego mi stanovnika, to isto i ali su počeli da uvoze i Mileta Ilića i znaš. I onda onda sam shvatio da je to život i ti ljudi što dolaze ovde da igraju, oni imaju neku majku, oca, braću, znaš. I ja sam išao da igram kao profesionalac negde. I profesionalac na nivou, mislim, u obliku i nivou i prirodi koja je ono bilo za to vreme.
pričamo kako, kakvi su profesionalci bili, ali i on ide da zaradi za hleb eventualno i da se pokaže i da to što zna pokaže drugima. Znači, mora poštoješ to. Dobro, za nacionalni tim to je glupo, ali koliko znam, jedino mi Litvanci nemamo strance u... Ovde u Evropi? Da. Pa, pretpostavljam, da, da, točno podatak. Da, to su malo, mislim da, to, da je to stvari i mentaliteta i Litvanci mi imamo taj sličan mentalitet, taj, možda i bez pokrića tu gordost, znaš. E sad, kako su počeli, kako sam ja to prihvatio, počnem ponovno da pratim košarku, malo i NBA, ali više u našu i Srpsku ligu i u Euroligu. Nervira me to svađanje Eurolige ono, i klubova i ne možeš da igraš ti prozori koje FIBA nameće. Pa ja sad se nešto, ja mislim da su se malo korigovali pa će da ti prozori budu sad. Pa trebalo bi, jer nema smisla prema igračima koji igraju te prozore. Posle ne mogu da odu na neko takmičenje. Treba im skinuti kapu. E sad, da misli trenera, kaže, pa šta im briga, ja sam igrao svojima i treba im skinuti kapu. Neka idu oni na svetsko prvenstvo Indoneziju gde se išu. Ne možeš, jer igraju bolje. A ti bolje mogu da izabiraju kad će da igraju ili neće. I zato mi se sad navijam za Zvezdu, pred sam pratim ih. Izuzetno pratim. Pratim moj Radnički, ali to je pokušaj da se dignu, ali pratim sve ostalo. Volim da gledam. Volim da gledam Amerikance kad igraju sa Evropljanima. Mislim, volim da gledam Evropljane u američkoj košarci, jer donose nešto apsolutno novo. I mislim da Evropljani sad malo pomerili su te granice, da, baš da, u poslednjih par godina. Apsolutno su pomerili i kriterijume, i granice, i način igranja, i diže se broj poena, nema više ono tuče i samo tuče. A Amerikanci su zaslužni da, za košarku fantastično puno. Prvo su zaslužni što se kod nas promenio stav o tome da je košarka, sad ću ovo da kažem, a vi ako mi se ne sviđa, sećate, pederski sport. Jer tako je bilo 50. godine. Ženski sport, sluđenje je bilo neko, ne smiješ se pipneš, ne smiješ ovo, ne smiješ ono. To je za, znači, fudbal, krljanje po onim travama ili zemljama, boks, rvanje, sve to bilo mnogo značajnije od košarke. E, košarka se polako počela nameći, a tu su Amerikanci mnogo tom snagom uspeli da nametnu mišljenje da to nije ni malo naivno. Ne mišljenje, nego pogled. Pošto spominja si sad Amerika, promjena Evropljani u Americi, zanima me tvoje mišljenje o ovom što rade Jokić i Dončić poslednjih godina. Pa, oni su iskombinovali taj američki pristup i našu pamet, da ne vređam Amerikance. Stravično su pametni, košarkaši pametni, bezobrazni maksimalno, a talenat do neba. Znači, gledaš, Dončić, neko je za njega rekao da je najbrži spori igrač na svetu. Onako visok, jak, ruka ko pamuk, onako jakom ruka, nevjerovatno da može da puca iz Evropa, on nije mora pređe okean. To isto i za Jokića. Jokić ima ruku ko pamuk. Kiće mu valjda nije ravan. Da šutira sa metar, sa pola metra šutira čisto, to ja, ne, mislim, čak mi koji smo dobro šutirali, imali meke ruke, nije neshvatljivo mi, tako da a on je njegov prvi korak malo duži, pa drugi spor, pa stane oko, samo što ne stane da stoji, da bi sudija svirao korake, onda oni popadaju oko njega. Stravično su napredili košarku u nastojanju da postignu rezultat. Još Jokić sa dodavanjima, Dončića manje gledam, jer ali on je potekao odavde, znaš. Pa dobro, odavde, koreni su odavde, tako da je to sve. Ja čujem da je moj otac bio, igrao po Vojvodini, nešto, bio dobar košarkaš. Bio je, ja sam njega uhvatio, mislim čak da je za Slogu igra. Jeste, u Kraljevu. Da, mislim da sam i igrao čak protiv Saša. Oni su sa Kosova, koliko znam. Tako nešto, da. Da, ali vuče korene odavde, ima tu nečega, sad da budemo malo bez pokrića. Ima tu nečeg u borbi za opstanak, kažeš. Da se nametneš boljima. To možda i kod Litvanaca ima. To ima kod Argentinaca. Znaš, to ti je Đoković.
A to, puta hiljadu. Bar kako ja to gledam, ti kad si gladan i žedan, ti se boriš, kidaš. Da, ne predeš, ne predeš. Ovdje si padao 200 puta pa se dižeš. Što kaže, ko reče, ono, Beograd je bombardovan 50 puta, 48. I opet nekako se digne. Vadi se, kukaš, moliš, grbeš, grizeš da... Nema odustajanja, nema predaja. Ne. Predaja nije opcija. Predaja, možda lukavost neka, ali u principu predaja nije. Stanje u ovoj našoj košarci ovdje, spomenu sad da gledaš, pratiš i našu ligu, Partizan Zvezdu. Ma, Partizan Zvezda nije naša liga, ali... Dobro, da, ali generalno... Šta, ako nastavi se ABA liga ovako da se igra, bit će jedno 9 iz Srbije, onda će to biti naša liga. Pa jeste, vidiš, sad ih ima 5, 6, koliko ih ima? 5, da. 5. Ali, nažalost, limitirano je na 5. E to je tehnički detalj da bi ostali imali nekog motiva da igraju, ali trebalo bi izmijeniti prvu i drugu ABA ligu da bi se igralo na ovim prostorima da se postižu dobi kvaliteti. Sad, ona država koju ja pamtim i koja je bila imala 20 i nešto miliona stanovnika, fantastičan izbor igrača, visoke, male, bezobrazne, što reče jedan u Hrvatskoj, ako hoćete budete prvaci, dovedete playmakera iz Srbije i trenera iz Čačka, ili obratno. E, pa to vam je tako. Sad. A ako hoćeš da imaš centra, idi u Hercegovinu, znaš, i naći ćeš nekog negdje. Naći ćeš nekog visokog, pa da, oblikuj. Pa tako. Mislim, to je... Da, još nešto. Ovo kad smo, prethodno pitanje, družili smo se. Dužan sam da kažem da, znaš, krunimo se, godine se. Bolesni su ljudi, ali nevjerojatno kako dolaze bolesni tamo na ta druženja. Znaš, pola su doktore, pola su ovi koji oni leče. I ja imam dva druženja, ćemo sutra u 12, baš to, polovina su doktori vrhunski, isto su bili košarkaši, učenici moje majke, na primjer. Tu su čubure negdje. I ostalo su druga polovina, su isto košarkaši koji se leče kod svojih prijatelja. To vam je tako. Tako je bilo i pre neko već. Vidiš bolestan ovaj, bolestan ovaj. A kad sednemo, tu izbija neka energija i zaboraviš. Praje fantastično. Kako se bori sa svojom nešto ga. Ali u principu došli smo i sedeli i uživali. Samo upijaš. I paziš da to što se sećaš, da ne uvrediš nekog. Znaš, mnogo se voli po mesu. Da, divno. Divno. Spominja si sad veliku državu, veliki broj stanovnika. Mi smo sad spali na 6 miliona, koliko nas ovdje ima. Lažimo da nas ima 7. Dobro. Nešto malo, da, tu... Pobegli smo napolje. Tako je, da, razbežali smo se po svetu. Ali opet, evo sad, i ovo leto veliki uspeh kad se gleda s obzirom koliko smo mala populacija. Mišljamo svjetsko prvenstvo. Da. Kaže moj, ja sam bio u Splitu i moj Pašano kaže, opet ću da kažem jednu ovaj psavku, pa vi vidite. Kaže, oni vaši kurci moraju da pobeđuju kad ovi naši ne objavljuju ništa. Mene je fasciniralo to. Ja sam gledao, dobar ambijent, dobar trener, puno igrača ne je falilo, ovi se prilagodili, igrali su fenomenalno i čini mi se da smo, da sad nešto kažem, ako realno, ova nemačka ekipa je bolja od nas. I po mestima, i po organizaciji, i po svemu. I od 10 utakmica mi bi njih dobili jednu, eventualno dve, da se igra onako stalno. To je moje mišljenje, to ne znači, ali smo ih imali u finalu. Samo da nisu, trebalo neko drugi da prikraju, jer su oni na kraju, i oni su uplašili uspeha i igrao je samo onaj crnac mali. Pustili njega i samo je on igrao. Naši nisu obratili pažnju, kao više se, ali i malo se završavali prebrzo neke stvari. Mislim da smo mogli na Kvarnu da ih dobijemo. Što ne bi valjalo, jer postavljamo sebi standarde mnogo visoki i ovo je već postavljeno stravično. Pa dobro, ali mi uvijek pucamo na prvo mesto, na zlato. Da, pa, tako znaš da... kako, drugo mesto se osvaja porazom i to ne valja.
volimo da budemo prvi, volimo da pobeđujemo i što rekao, ko je to rekao? Jokić. Srbi ne vole košarku, ali samo vole pobede. Da, da, da. Zanimljivo da je njegova izjava. Čak i Karipeš kad je bio ovde, da je ovaj, kako je on to rekao, mi volimo da se puvamo. A, da, da, da. Da se puvamo, da, da smo mi... Volimo, što strašno volimo da nas ljudi udaraju po ramenima, znaš kako, sve ti je oprašteno, samo ti mene voliš i ti mor... Ne viđam, takav smo narod. A, dobro, da, to je ovaj... Sve tako lepo i slatko ovde kod nas. Pa sad nije baš sve, ali je... ja drugo nemam. Ovako, imamo kod mene ovde rubriku jednu kad se vraćamo u detinjstvo. Još nešto. Može. Da kažem, izvini, molim te što prekidam i... Eto, malo posla. Pa na ono pitanje smo govorili, raširili smo se, ja imam neke digresije kad pričam. Pa. Zvezda i Partizan su odlično komponovani timovi. Dobri su treneri. Odnosa... Za mikrofon. Da. Dobri su treneri. Po ukusu kako ko radi od njih, ali prvu utakmicu je Partizan izgubio. Evo već ovu sledeću je dobio. Treneri obožavaju poraze u početku. E sad, u sportu je najznačajnija kategorija poraz. To smo pričali ti. Znači, ko iz manje poraza više nauči, taj je postao tim, igrač ili tako nešto. Ona je euforična Zvezdina pobeda u početku. One dve pobede, jedna u oba lige, tako jedna. To ne verujem da Ivanović voli. Jer ne može da pritisne igrača, da ih natera da rade, da ne uzlete mnogo. Onda odnos Ivanovića sa upravom i to je možda nešto što je minus u Zvezdinoj organizaciji. Imam utisak da se mnogo mešaju ovi sa strane i da on svojim autoritetom to putava, ali koje meri će uspeti, ne znam. Vole bi da uspe. Njega igrači ne vole mnogo treneri kod njega. Drugačiji je Obradović, ali isto trener, diktator i igrači ga vole i veruju mu. I on ume sa igračima i mislim da ova uprava Partizana je fantastična konstituisana da veruje treneru i trener malte ne pita za sve, ne da se pita za sve, nego traži da to bude ovako, bude onako i siguran sam, pošto sam ubeđen da i jedan i drugi trener su takvi, da njihove ekipe igraju što takmičenje odmiče da sve bolje i bolje igraju. Sezona je tek počela. Sezona je počela, puno utakmice ima za uigravanje, za razigravanje igrača, zakažnjavanje malo nadmenih, znaš, tako je. Uvek je, to traje. I sad navijači stoje da se nerviraju, što jedan reče, što ne se snima na ove večeri. Ja isto ovo sam rekao, da Partizan igra bolje što odmiče, ne Partizan, nego Željkovi timovi, a on se samo krsti, daj Bože, na Partizanova crno-belo oko. A dobro, poenta je na kraju sezone da bude sve kako treba. Da, sad da, je... da, pa nema tu opisnih ocena. Rezultat je bitan. Pustite to, igrali su lepo, igrali se. Rezultat je bitan. Tako je, pobjeda, samo i pobjeda. Pobjede, pa neko rekao, ko reče ono za Đokovića, kaže, zamislite, ne, kaže, on voli da pobedi, ne, znate, zamislite, takmičara, sportistu, da ne voli da pobedi, nego igra za... to samo... Ma ne možete, to su izjave glupih. Možemo u detinjstvo. Može. Da se vratimo, da vidimo kako je izgledalo tvoje odrastanje. Sa ove distance prelepo. Nije bilo lepo, nije bila država bogata. Ja sam rođen u Loskovcu, pa sam brzo prešao u ambus, otac i majka profesori, pa se selili ovako. I odrastao sam dve godine u Mladenovcu ovde pored Beograda i prešao u Beograd, tu sam počeo školu, bio sam po ulici ceo dan, bilo slobodno vreme, nije bilo nikakvih opasnosti, ili bar ja nisam primetio te opasnosti. Počeo sam da rastem i da se dokazujem ono što sam rekao, da trebalo se dokazivati u to vreme, pošto sam bio visok, tanak,
volili smo, boga mi, volili su se biju protiv mene, sve sam ja to, nisam mogao se baš bijem, ali sam obarao na zemlju i pokazio, sam jednog, doveli su jednog grovača da me, da me bije malo da pokažu da imaju svoje autoritete. To klinačke, to je prelepo bilo, mislim. I onda je škola išla uporede sa puno vremena, pošto mi škola išla doba puno vremena, sam imao vremena za neke sporedne aktivnosti i kako, su, kako je bilo Poljančiće pored nas, ja sam igrao fudbal. I igrao sam sve bolje i bolje i čak sam zakačio sam negdje Partizan, malo i Voždovac. Onda sam dobro igrao fudbal, tamo su bili u Voždovcu igrači, svi otišli u Zvezdu. Ja sam prekinuo, otišao da igram košarku. A jedino su, Golca nisu teli, Zvezda nije tela Golca. Ivana Golca, mog drugara, vršnjak. Jer kao nije dobar. I od svih njih najbolju karijeru napravio Ivan Golca. Mislite te skaute i procene. Ali mnogi se tako ogreše u tim baš toliko da se ogreše, to nije normalno. A dobro, možda i njemu proradio neki ino da dokaže ne, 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 da... Bio on dobar, nego ne znam zašto. Uglavnom, ja sam negdje u 13-14. Godini kazali mi da ima radnički negdje gore na Krstu, blizu Neymara. Gimnazija, s obzirom da sam stanovao blizu neka dva solitera, jedan je bio Udbin, drugi je bio si, kako se zove, on kontrabašnjan slup. Dva solitera, nije bitno, to je nekad bilo tako, Ozna, Udba je već. I imam drugare, svi ratni kadrovi, mislim i drugi svjetski rat, naravno na Slovačku boru. I drugari svi u četvrtu gimnaziju. Tu sam se prvi put suprostavio ocu i majici. Oni su odredili da ja idem u 14. Pošto su tamo poznavali prijatelje imali. Ja rekao, ja idem u 4. Normalno 4. je malo kriterijum bio bolje. Tamo sam bio bokao i džak i mogu sam da radim što hoću i da izlazim i putujem. Kako sam postao igračić, pa prvo sam pokazao da je znam da igram košarku negde, pa postao igračić, pa igrač, pa možda igračina ili već. Poštovali su me, puštali i tako sam napredao. Zanimljivo sad da ti, kaš, igrao si futbol i posle tokom košarkaške karijere, ako sam razumeo. Yes. Ali samo taj moment kad prelaziš na košarku, kako se to ma desilo? Ne, bio je jedan trening Partizanom, jedna utakmica na Obilićevom, na zaleđenoj crnoj šljaci, kad sam pao, i to me saplavio jedan drugar koji stanuje ispod mene, isto profesorki džak. Bio jako brz, bio bek, i ja ga obiđem, međutim, on strašno brz kad se namesti, onako, i ja mu pobegnem, po toj šljavi me saplete, ja padnem na kolene, ništa, nije me bolilo, on se izvini, dođem u slučionicu, ona topla slučionica, kad je linula krv. I toga se sećam kao klinec, 12-13 godina. Isto ta crna šljaka na Partizanu, hladno, blato. I sad kad dođeš u košarka škola, posle 60. godine, kad je bilo evropsko prvenstvo u Beogradu, 61. Malo koševa je bilo tu, znaš. Počelo da se stavljaju koševi u salu, toplo. Malo, dobro je, uličilo je taj pederski sport, kao što sam rekao. Znaš. I onda je počeo košarka da se razvija. I znam da smo počeli da organizujemo neke igranje, turnire, neke u kraju. Nije bilo koševa kao danas. Nije bilo koševa kao danas. Znam da ukradeš koš. Mi ukrademo koš iz Deli Radivoja. Tamo ima neka škola, neki dom i koš. Mi ga ukrademo i sad oni znaju. Mislim, odmah se zna koji da je ukruo ili mali kraj. Još oni sakriju koš kod mene u podrumu. I ovi dođu kod mene i kaže, kod tebe u podrumu koš je. Rekao, nije, ajde vidite. I zažmurim, rekao, ako krenu, gotov sam. Međutim, normalno nama ukrade neko koš. Vrate ga nazad. Ja. Tako se igralo. Nije bilo. Sad ima košava koliko hoćeš, koliko vidim, nema dece baš. Nema prazno. Da. I onda sam... kratkim crtama, kažem, onda sam počeo da igram tu košarku. Zakačio malo košarku kao igrač u osnovnoj školi. Mislim,
I pa se kroz gimnaziju sve više i više. I onda su, znaš, malo te tapšu, malo te prate, malo igraš za gimnaziju, moraš da igraš jer od tebe to očekuju. Sećam se, već sam počeo igram za prvi tim i bila na televiziji utakmica i ja sam odigrao dobro kao klinac. Baš sam dobro odigrao. Borio sam. Ovi stariji koji su igrali nisu baš davali lopta, ali nekako se uvek namestilo sam ta utakmica dala dosta poena. I ja dolazim ujutru vozom i otvaram vrata, vrata otključena. Znam da moj otac ne voli da drži vrata otključena, to nije normalno. Njemu su nekad u Leskovcu nešto ukrali i bolestan je od... Ja ulazim, vidim topla kuhinja. Otvaram vrata, a moj ovaj profesor fizičkog, Draža Milosavljević. Zdravo, Dugi, evo mene, spremio sam ti kajgenu. Wow. Ja gledam, otkud vi profesor? Idemo da igramo utakmicu 10 u Difu. Ja rekao, pa šta ću, moram. I on ima neki NSU princ i on meni je spremio doručak od mene kući. On je zvonio na vrata. Moja majka bila osetljiva na to kad kaže koleginice. A sad ste vi, kaže, ja sam profesor vašem sinu. A, dobro, izvolite, uđite i otišu sa spava. Daj. To je tako vreme bilo. Wow. I ja odem da igram, igram na Difu protiv ne znam koja škola. Igrao Simić iz Partizana, igrao Babić iz Partizana. A kod nas je bilo dosta futbolera u igri, u timu je bio Popović, Partizana igrao za moju gimnaziju, on i ja sam bili dobar tandem. Znaš. Dobro, samo iz mojih leđa bio ko gibon, ako sam skoči udara banane, a ja puštam da uđe u sredinu. I tako je to moralo da bude. Onda sam bio privilegovan u školi, nije me niko, znam da direktorka sad čeka tamo iz WC-a ko puši. Ja nisam pušio, ja sam udara šamare. Mene propusti, pa onda opet. Pa onda ko se klizan iz gelender, isto tako. Udara šamare, ja se kliznem, ona samo me propusti. Znači, imao sam neki status koji je bio i plus dobar džak i tako. E, to je tako potrebalo. I 18 godina prelazim u prvi tim, 17 godina. Prelazim u prvi tim, upisujem fakultet. Ja nisam nikad igrao napolju ligu, ja sam odmah zakačio sajam. Počeo se igrao zimi i znam da sam prvu utakmicu za prvi tim igrao u Zreninu protiv Borca i Čačka. Bilo je -1000. Wow. Ja sam obukao sve na sebi i normalno ulaziš pri kraj. Ako treba. I jedva Radmilo igra, kad se zagreje, Radmilo Mišević igrao, ubio nas. Na kraju uđem ja. I Piva je napravio tad je napravio odluku, bio neki Mita Jočić, odličan igrač. Ja sam od njega dosta naučio. Znaš. 2 metra imao je ruku, fantastično igrao je za inženjersku reprezentaciju. Pravili su mu blokove kod Ranka. Ćosa mu je pravio blokove da šutira. Koliko je bio dobar šuter. Ali umeo da kaže, ne mogu. Mrzalo ga Kruševljanin. Mi smo ga zvali Čarapan. I ne mogu. Pivo izluđivo s tim ne mogu. I 100 puta na treningu ne mogu. Ali sad ne može mi to uđe Dugi, ne može mi to uđe Dugi. I Dugi na kraju ne izlazi. I tu je Mita, tu je Piva rekao, ajde Dugi. A oni svi igrači stariji, šta neće Mita? Ne, ajde Dugi. I znao sam da će da me jure. Da fali. U to vreme je bilo pravilo zadnji 5 minuta, svaki faul, nema namernih faulova, a svaki faul se šutira 2 penala. Kaže Piva, sklanje se i ja počnem da bežim. Dobro sam ja trčao, sve to lepo, ali tamo te 3 igrača jure. Ja iza tribina, iza koša, iza... Oni ne mogu da me uvati, na kraju me uvati ja moj stariji drug, Đukić. Uvati me za vrat, ovako, vidi. 2 penala, ruke, kamen. Ja stavim loptu ovde ko O'Brien kuglu, nekad ima neki O'Brien stil. I šutnem prvu i ona uđe. Ja počnem se radujem, kaže Čermak, nemoj se raduješ. Ja drugu šutem, ona se odbije na out liniju, to tako bilo. Mislim, tako sam šutio.
i dobijem 5000 premiju. To je bilo za 5000 je bilo za Šangajke, da kupim da igram u Šangajkama. To su bile patike kojima smo igrali. Šangajke, popularno. Da. I tako počne prva liga. I sad tu imaš, izlaziš, ne igraš, ne igraš. Jedan put sam se povredio. Noga bila plava i nisam trenirao par dana. Dolazi jedan momak, jedan moj prijatelj Stevanović, koji je bio na granici prvo dole tima, rekao mi Piva da mi daješ dres. Ja počnem plačem, dam mu dres i kažem Damjanoviću, sad igraš bez noge. Nema propuštenja. Tako je bilo, verujem. Tako je bilo. Da, pa, ali a sutra dan je igrali, naši izgubili protiv Zvezde u subotu na sajmu i tad je bio onaj sportski pregled ponedeljkom u 7:10 na televiziji, pakuju filmove, ovi stariji iz toga sveće, ti se rećeš, crno-belo, i ti svi čekaju sportski pregled pred dnevnika u ponedeljkom. I kaže, Radnički je izgubio Zvezde, falio mu juniorski reprezentativac Zamjanović, ja, meni temperatura skočila na 40. To je... Da ne, pomenuli, čuli, a fazanje je... Dnevniku. Ne samo to, nego što su svi čuli u kraju. Svi čuli u kraju. Pa kad sam ušao prvi put u juniorsku reprezentaciju, idemo u Minsk i čitaju oni sastav reprezentacije. Ja sam znao da sam u reprezentaciji, ali ne znaju svi. I poslednji je Damjanović Miroljub iz Radničkog. Ceo Mladenovac, ja bio kod dede i babi. Ceo Mladenovac je čuo, to imaš Beograd 1, svi slušaju to. I ceo Mladenovac je čuo, komšija Mija, jedan vozače, to su bili, oni kažu za sebe su cigani, to kao ne valja. Da budem politički korektan, Romi, moji prijatelji, odrasao sam kod njih u kući, oni kod mene. Jedan bio moj vršnjak, drugi stariji. I Mija, kako reče to, eto ga Mija, je li kaže Omangin? Ne, reče Amrdne, ja vidim. Oni ja sam pričali o nekoj predstavi Filip na konju, znaš. Čuvena predstava, što je zabranjeno. I to je jedna mala digresija, to moram da vam ispričam. I on kaže, je li ti mali Amrdne vidim za reprezentaciju? Pa rekao je, a moj čalo je ništa. On kaže, Rade, za tebe si ponosan na svog sina. Pa kaže, koliko trenira, dobar je, samo da uči školu. A tamo negde krajem 50-ih. Meni otac, koji je bio jako, jako fin čovjek, znaš, i skroman, veliki autoritet, i strog kao profesor i kao inspektor prosvetu Stravića. Bojali ga se. Kaže, sine, ne postoje samo Zvezda i Partizan. Postoji neki Velež, ne znam da ga iskupa, postoji Hajduk i postoji neki Radnički iz Beograda koji ima strašan tim, tad sam prvi put čuo za Radnički. Pobedi prvi 10 utakmica, onda prodaje bodove. Ja gledam, ja imam 7 godina ili 8. Ne znam da sam išao u školu. A on nešto radi po kući. Mi smo imali jedno lepo dvorište, kuću koju danas imam, koju je brat danas. Nigde nije bilo nikog okolo, mi na kuće, neki paviljoni. I ta naša kuća, družimo se, sad dolaze tamo, idemo, krademo voće, znaš, idemo kroz neke boce, znam, igramo futbal. Ja sam dobio od ujaka futbalsku loptu i kopačke iz Nemačke. I ja sam igrao, tako sam naučio futbal. Ne morao sam da igram. Moja lopta i ja igram u kopačke, tako sam naučio da igram futbal, verujte. Jer ako mi ne pustujem loptu pod ruku i kući. Prva kožna lopta u Mladenovcu kod mog ujaka. I kopačke. I to je bio, dolazili su iz kraja da me vide u kopačkama, znaš. Nove. Da vide kako to izgleda. Da vide nove, da. I tad sam prvi put čuo za ime Radnički, kao što rekao. I stvarno je Radnički, posle sam se malo bio strašan tim. Stravećan tim od Vidinića, pa nadalje Petaković i Prlinčević. Seća se neko finala Kupa Jugoslavije, 3:0 za Radnički u poluvremenu, protiv Partizana. I onda čudne neke stvari u slučionici za to vreme, neki generali, da li su bili pištolji ili ne. Tek 5:3 za Partizan na kraju. Još onomac. Onda sam čuo za Radnički prvi put,
I onda sam počeo da shvatam da radnički je bogato društvo i bogat klub, ali ne daju mu da se razvije, mali. Ali sam nekako klinački, pošto volim tu da ispravljam neke nepravde, bilo mi je milo da zagledim u radničku, da dođem u radničku. I možda uporediš, mislim, da nam dočevaš malo te treninge u prvoj ekipi, tad kad ti ulaziš, kako to izgledalo? Ne, trening je bio dobar, ali ne smiješ šutiraš, mora da pratiš, ne, stari igrači, pivino godište. I sa piva nema puno autoriteta kod njih. On je mene odmah se vratio malo nazad. Kako smo učili košarku? Ja sam morao da učim skok šut, tako što išao sam u trenir, gledam Siju Nikolića, koji imao školski skok šut, neverovatno ovako. I posle čujem i od mog prijatelja pokojnog Damira Šoma da su i njemu govorili da gleda Siju Nikolića i Ivu Daneva. To su školski skok šutevi i tebe lopte. Ja nisam bio neki skakač, ali mi je lopta nosila gore. I kad to uskladiš, onda je to sve lepo izgledalo. I, znaš, ne samo lepo, nego efikasno, jer u loptu pustiš u najvećoj tački i onda dobije neki luk i plit, nam uđe. To je cilj. I meni je Piva pustio jedan film, ne znam kako mi je, dakle, Boston Celtic Philadelphia, neke 60. godine, Bog te pita koje godine. Sada će se Bill Russell, a ovamo Lew Alcindor. Znači, početak 60. Film izgreban, ne, ali atmosfera fenomenalna, košarka da umbeš, stravična. I on mi je rekao, gledaj ovog Sam Jonesa, upamtio sam ime ni do dan danas, malo niže mene, crnac jak, brzko metak, ide po levoj strani da sam ja igrao, daju mu loptu, on izbaće noge malo ukoso, možda zamisliš kao košarkaš, izbaće iz puno sprinta malo ukoso noge, nam se pokazujemo ovdje, glupo je. I iz toga ide u skok šut, ruka ko pamek, uz one mišiće, ruka meka i sa 4-5 metara, tako završao kontru. Ja sam to gledao, posle sam vežbao taj izbacivanje nogu, veruj mi. Puno stvari sam učio od drugih. I pokazivao mi je na sajmu Voljnova kako trči. 27 trči u kontru. On je u zoni igrao onog prvog, 1-2-2, on je igrao tu jedinicu. Toga je neki trener, ne znam koji je bio trener, neki. A Čačan je mali bek, igra desno od njega i to je samo mu bacilo. To sa 27, tad sam prvi put vidio kucanje kod nas uživo. Iz kontra. I tako naučiš gledajući druge. Rolling sam naučio u 26. godini. U 26. 26. godini. U vojsci od nekog Mohorovića koji je igrao u Americi pa je znao te rollinge. Znao je neki jedan, mnogo dobar dečko bio i dobar igrač, ali nekako dugačke korake imao, pa nije za košarci treba malo sitniji koraci, znaš. Hrani Savljević, Amer. I on je bio u Americi kod babe na 2 godine i znao je sa loptom da jede loptu. I pravio dobre rolinga, ali ga nerviralo što niko od nas ne reaguje na te rolinge. Stvarno pravi faul u napadu. Baš ga nerviralo. Pa što ne reaguješ? Kaže Ražem, kako da reagujem? Objasnim. Tako sam i od njega video, pa onda sam video jednog Rusa koji je pokazivao, Arzamaškov se zvao, s kojim smo trgovali sa Vunom. Švrcuvali smo moher Goluboj Plavojnje, on je naručio 10 kila, to je koštalo, imali smo moj kum i ja para, kupimo Volgu u Rusiji. A on je sa mnom na treningu, jak ko zemlja tu, bije fenomenalno niži od 190, bek, pa kad skoči, on je samo digne ovako. Znaš kako skače, masano. On je pokazio, dođi vam, dugi. Prihodit. Pa na levoj strani naskočiš, prvo rešenje kao krilo je da uđeš u reket. Evo tebi pričam, ne znam da ljudi... Razumeju oni, da, ovo su isto... Znači, prvo je rešenje da šutira skok šut. Ako je bek takav, to su sve odlučuju milionitim delovima sekund. Pa drugo rešenje je da uđeš u reket ako on pođe malo levo od tebe.
Pa treće rešenje, ako je pametan i ne uđe mnogo levo, kreneš levo, pa praviš rolling ovamo. Pa četvrto rešenje, napraviš riskorak pa kroz noge. To je radio Dražen fenomenalno. Sve sam ja to učio od njega i od Mohorovića taj rolling da sam bio u vojsci. I znam da sam sledeće godine kad sam igrao prvu Beli igru u Sarajevo, pokazao Mohoroviću taj rolling, on je pao i samo je rekao, dobar si učenik. Dobar. I to sam koristio kad sam bio profesionalac van zemlje, tako. Ove, to sam koristio protiv Amerikanaca, protiv tih igrača koji su bolji od mene bili pošteno. Ali... Da, ali pazi, rolling u 26. E sve može se. Pa nemaš od koga, kako naučiš? Jasno da, nego koliko je to, tu, mislim sad, s ove tačke gledaš da kad preš neko u 26. Ovde u 22. ako ne igraš, oni te već otpišu da, da si... Da, drugačije ovaj... vreme, trpeli da. Si te, znaš. I onda sam ja trenirao taj rolling i onda sećam se u Sarajevo Zirović, pametan centar, ko me gledao, ja napravim rolling i skok šut kad ono, ja oko svog igrača, on me sad čeka tamo. Onda sam protiv njega, sledeći put ja rolling i cimnem on ode u aut, ej, ja sa zemlji gledam ga ovak. Nije to, ovaj, to je prilagođavanje. A to je to nadmudrivanje, možeš u, e, pa, u tim malim sekundicama da, da, da odlučiš. To je, to bi nešto te kažem, pričali smo nešto o Americi. Kod nas je, kad smo trebali da igramo kup šampiona, došao neki koji se zvao Bill Chamberlain. A, mi se sećamo Vilta Chamberlaina. Taj Bill Chamberlain, crn koji malin, dobar igrač, ima ruku, fenomen. Neko ima neku operaciju na kičmi i ne znam odakle je došao, kako je došao. Ali došao je sad, kod nas na trening dolazi, ne znam koliko para tražio, znam da naš predsednik je rekao, pa ne smijem, ja potelit ću me na Goli otok i znaš, nije smelo. To Partizan mogao da uradi, ovi drugi. Partizan ima neku Batchford, tako neko, stranca. Dal godinu iza, tako, ali ovi nisu imali da plate tog bila i to se rasturilo. Tek on je, ali kod nas u treningu nije mogao proći. Nikad nije znao koga čuva. Stalno nas je mešao. Njemu smo svi isti bili. E, znaš, onda je morao gledati brojeve. A sad, oni naši treneri, dresovi nisu baš bili sa brojevima i nisu imali neke dresove. I ovaj, posle vidimo, čujemo da je napravio ugovor o $600,000 u NBA. To je bila ogromna para onda. Znaš, ali kod nas nije mogu da igra. Mislim, imali smo mi kvalitet već i onda. To govorim ti o 82. i 3. godini. Pa ja mislim da i sad od ovih tamo većina koji igraju u Americi da se u Evropi ne bi snašli kada bi došli ovde. Misliš? A ti znaš bolje. Ne znam. Pa ne znam bolje, ali imam takav ovaj neki osjećaj da... ovde da... moraš... Mnogo više glavu da... Malo više treba, da, kefala za ovo evropsko košarku. Bez obrazluka, tako da. Tako ne, da. Disciplina, oni nauče se disciplini, igrači u Americi nauče disciplini, sve, oni ne mogu da veruju kad ti nešto uradiš, potpuno moja rezona. Dotakli smo se na početku titule 73. Ma me sad zanima, ok, vi ste to gazili sve, koje god došao ispred vas. Pa dobro, ja sad to kažem gazili, ja bih volio da tako bilo. Nije baš bilo mnogo lako, veruj mi. Ali smo izgubili od Beograda i onda je Piva napravio sastanak i posle toga smo napravili 12 pobjeda za redom. Sve su bile na televiziji, postali smo popularni. Tako. Kako je izgledalo u to vreme kad si prvak države? Pa kako? Odvedu te u restoranu, da si bio drugi dobio bi 10 ćevapa, ovako dobiješ 20. Aj malo, malo, ovo je hiperbola. Naši nisu mogli da nam daju neke premije, kupimo neke automobile, nešto. Imali smo neke automobile, uglavnom porodične, tako. Nismo nešto materijalno prošli dobro, ali je zadovoljstvo bio neizmjerno. Znam kad smo pobedili, kad smo postali prvaci, znam da je Jugoplastika bila u Beogradu, oni imaju pare, oni su nas častili po Beogradu, vozili nas, ma mislim. Ostali smo prijatelji. Jedno sam poslednji utakmicu igrali protiv njih u Splitu. Pobedili, dali smo im 120 poena bez trojke. To je 120 poena bez trojke. 118. Wow. Evo, bili smo stvarno dobar tim. Rekao sam zbog čega su svi bili dobri igrači. I,
dan danas Ivković, Vučinić, Šest, Loli Veljović, Trivalić, Novović, Ražnjatović, Đorđević, Maravić, Damljanović, Jarić, ne, Novović je 14. za koja osmica bi. Šestica Zimonjić, osmica. Trivalić, izvini. Ne. I 14. Novović i 15. Tasić. Spomenuo si isto malo pre da, da si ovaj eksploatisao bekove kvalitetno. Da, to ja tako kažem sad, onda nisam smeo kažem, onda sam morao i tapšem po ramenu i dozvoljavam da se zezaju sa mnom, kao, znam ja šta ti pričaš. Ali nekako, bar ja što sam ovaj, dobio informacije da, da je Srećko Jelić bio opasan igrač. Strašan igrač. Da se naljuti Marko, koga znam, bio bolji od Marka. To je čak i Dragan Šakota ovde rekao isto da je... Da je... Šta, čak Dragan Šakota ne interesuje me šta on kaže, ovo što ja kažem to je istina. Da Srećka je reći, verujte, stravičan igrač. Jedino u glavi malo bio, tvrd je bio, nije prilagodljiv bio. Inače, bio tehnički znanjem potkovan, nije bio bezobrazan. Nije imao taj sportski bezobrazluk kao Kića, na primjer. Mjače bio je, pa se mučio s povredama, ali tad prepušteno, pogotovo u Radničkom bilo prepušteno igraču. Strašan igrač, pa promeni šut iz desne u levo, debog to kolena, a pasovi. O, koliko sam puta, neko ti objasnim, sad jedan bek dribla desnom rukom i gura me levo. I ti se bačeš iza, izbijaš mu loptu i preturiš se preko sebe i treba da ustaneš. Onda se malo manta u glavi, to sam video od Basina još na Radničkom. Srećko lopta i preko glavi, ja već istrčam. Znači, i sad ako ne promašiš, ako promašiš, sramota. Znam da sam ja trčao sve kontre i koje neko... Prosečno sam sigurno neki procenat 5 do 10 poena na tuđe greške davao. Ja sam sve pratio. Znači, ona ide u kontru, ja za njim, za svaki slučaj. Da se nađeš tu ako... Ako pogreši. Ako ne, znači, ali ima igrača koji počnu se smeju čim pređu centar i... Da, da, lagano ćemo. To je. Ali od bekova sve zavisilo. Onda je bilo jako bitno da su efikasni. Znači, čim ih pustiš da daju koš. I kad daju jedan, tebi otvore... Kad daju dva... Moraš prvo njih pustiš da daju da se ne, podne. Ne, to je... Pa to ovo je sigurno iskustvo, tu nema... Tu nema ovaj dilem. Ne da ih pustiš, nego jednostavno, ako te pričaju da dvojice naš napravi neku taktiku koja sad čuvamo Milete Ilić ili Dugog. E, znaš, on ostane sam, šta će u košarci pet nas na terenu. Jedan koji je rupa, primeti se. Mora ga daš. Mi smo uvijek znali u nekom timu, čak i u Partizanu bilo rupa. Ne rupa u smislu da, nego imaš fantastični juniorski igrače koji kad pređu u prvi tim Partizana se vežu. I ne smije da šutire. Dovoljno. Razumeš? E, sad, kod nas toga nije bilo. I kako da kažem, bili smo strašan tim, mali klub. Ali Pivo Ivković je to vodio. Fantastičan trener. Možeš malo nešto... Trener stvaralac. Pa ne mogu, suviše subjektivan. Mogu puno. Suviše sam subjektivan. Prvo, nas je mnogo volao. Mnogo volao. Bio je nesvakidašnji tip. Nije umeo za sebe ništa da uradi. Bio je multitalentovan i svirao klavir i ne znam šta već, volao muziku. I volao golubove, da besti već uravio na golubove. Ali umeo da ti kaže, slušaj ovog trenera, slušaj. Oni Ranko nešto nisu bili u Amfašesu bili, što se kaže. Ali mi uvek govorio, i Ranko slušaj, Ranko mi govorio slušaj Pivu, a Piva govorio slušaj Ranko. I poštovanje je postao. Međusobno poštovanje, nisi smeo da, ja sam jedan put za jednog Partizanova trenera, i sad ovo je opet digresija, igramo trening utakmicu s Partizanom, Partizan ima neke crne dresove, vunene u sred leta, grebu, nevjerojatno. A ja sam imao dres koji sam morao vežem ovde, neki broj
pošto nisam imao čarak ramena, adres je bio neki veliki. I igrao je Neca Đurić, valjda najbolji igrač koji je bio u Radničkom ikad. Došao iz Italije i sad igramo mi, tako, granica prvi, drugi tim. Igramo protiv Partizana i deremo ih. Neca se okrene oko sporo, ja ga provalim, odigne dvojicu i meni spusti loptu, ja dignem. Ostalo mi jedan put lopta između nogu. Slučajno, oni skoče na mene, sudija svira faul, ja tam dajem poene ko ludi. Njihov trener kaže, ili ko čuva tu mršavu desetku? I ja mangup sa krsta. Dođi ti debeli da me čuvaš. To sam ja bio. Ja. Daš jedan koš u tim godinama, već misliš da si na mesec. Mislim, klinačke ono, možda malo seljačke kad gledaš sa neke distancije ili nekih poznijih godina. A piva. Šta si rekao? Marš u tribine 20 puta. Da skačem u tribine, pokazujem sam povredio esnaf. Da. Znaš ti kakav je to? I ja skačem 5 puta, onda Neca kaže pivi čarovi, pošto su Neca i on volili više nego braće. A piva nije video, Neca smeo da mu kaže sve, jer drugi nije neko. Čarovi vrati ono dete do ozgo. Piva onako, sad čekaj malo, aj dođe vam, sedi. Nisi smeo diraš, da vređa starije, mora si kažeš dobar dan. Neverovatno vaspitanje. Nisi smeo se mangupiraš, nisi, znaš, mangupiraš da pokazuješ neku... Danas se sve to radi pomoću novca. Mislim, skratiš ga za pare, on zna da zavisi to sve. U nekom međuvremenu su bilo nadmenih igrača, znaš. Aj, to je tad bilo tako, pivo je bilo. E, i pivo je znao šta hoće od nas, čekao nas je, verovao nam, učio nas psihologiju, fenomenal. Slabo šutirao, dođi ujutro na Radnički šutiri. Ja pre fakulteta dođem tamo, sad čeka neko od mojih prijatelja, neki žive, Mao Tse Tung, Maš, Baron, Princ, vraća im lopte, 1000 lopte. I ja sledeću nedelju igram dobro i utuvim u glavu da mi je to. I posle dve godine nisam mogao se oslobodim tog treninga jutarnjeg. Ja sam inače jako sugestibilan i hipohondar. Znaš, i onda trpimo toga. Svestan sam toga, ali baš u gimnaziji jedno ja dobijem poziv iz jedinu skrimitaciju, idemo u Minsk. I ja sad četvrtak u 4 časa idem uveče kući. I sutra u petak u sportski centar idemo u Minsk. Čuveni turnir, olimpijski nada, to je bio strašan juniorski turnir, možda najbolji na svetu. I jedan moj drug Koprivica koji je skakao s motkom, bio atletičar, bio ovako dobar i đak, odlično govorio engleski. I gledamo mi kroz prozor iz hodnika 4. gimnazije drugare dole. Vidi, kaže, malo učenika. I ja rekao, kako malo? Gledam, pa kaže, epidemija zarazne žutice. Kako znaš? Pa kaže, podriguje ti se, hoćeš da povraćaš, podriguje ti se i ne znam šta, ispričam i on. I ja ništa, ako mrtav ladan, odem na taj 4. čas, ispozdravljam se posle 4. časa, znaš, sa prijateljima. I krenem uzbrdo, ne znam da znaš gde je 4. gimnazija, to je od Drajzera, ima jedna uzbrdica, to je bilo prazni, placevi levo i desno, do trolejbusa 12. se gore kod bolnice Dragiša Miši. Ej, posle 20 metara pre trolejbusa počnem da podrigujem. I ja rekao, celu noć nisam spao, i da li da idem, da li ne idem, da li imam žuticu ili nemam. Ma rekao, idem, baš mi ga neki zaraziš. Normalno, to je prošlo, ali sam jako sugestibilan tu. Strašno. Mislim, i toga sam svestan i s tim se borim. Jedan put sam na sistematskom pregledu bolnici Sveti Sava, sam bio u formi, fenomenalno. Četvrtak, nema rezultata. Sistematski pregled bio u ponedeljak. U četvrtak ja dolazim, ulazim tamo u kancelariju, rekao, ima rezultati pregleda? Ja treniram... Da, ali, kaže onaj, naš sekretar Saki, tehnički direktor kluba. Dođi malo kod nas, mi sednemo. Da dođeš, kaže, u ponedeljak na pregled kod interniste.
naš odmah znak pitanja, su lampe su upale, ove su lampe male, koliko mi je svetlo? Mislim, veri mi. A zašto? To je bio doktor Petrović, vrhunski neki doktor, bio malo šašav, ali vrhunski doktor, nekoliko specijalizacija ima. Bio direktor dole. Sad imali sam prolaz. Pa kaže, ti si latentni šećeraš. Šta sam? Latentni šećeras. Imao sam jednog druga kome su otkrili šećer rano. Bio odbojkaš. Pa sam čuo za nekog Wayne Gretzky iz Amerike, hokejaš koji je sa šećernom bolesti igrao. Sve mi se provutri kroz glavu, kom rešenje ove jednačine sa pet nepoznati. To ne viđe. Pa od kad šećer? Niko porodice nema. Ja se uplašim. Šta se dešava? Pa kaže, spavati se i žedan si. I ja krenem i počnem da zvijam kad sam izašao iz kancelarije. Ljudi, smijete se, ali to je tako bilo. Da. Dok sam došao do Volkswagena, vozio sam bubu, a ja sam zevao da mi se razvalila vilica. A žedan, hoću da umrem. Došao kući, malo čuto, onda objasnim ove svoje ženi. Ne znam, su bili venčani, jesam. I sad spava mi se. Ja stavio čačkelice na oči, samo da ne spavam. Hoću da idem, pijem vodu. U petak treniram. Piva kaže, sedi ti malo. Ja tek onda, znaš. U subotu igram protiv Zadra. Ja igram dobro, zaboraviš drugo poluvreme malo, znaš. Zaboraviš se da je, imaš, ja igram dobro, trčim i krenem, zakucam i udarim u prednji obruč prstima i lopta se odbije, izađe napolje. I izađe ono, da mi se teo da se iživljava, sad znam što je već neka kritika. I ja setim onoga što mi je rekao dr. Petrović i sednem. Normalno, u subotu nisam spavao, posle utakmice, nedelju ceo dan zeva i pi vode i u ponedeljak stisnem petlju kod doktora. I sad uvati me sestra, odmah imao prolaz, znači bilo je to, to je dole na čošku, znaš gde je, Kostanice, znaš gde je, e. I oni meni daju jednako veliku času glukoze da popijem. I ovako me drže, je ti muka? Rekao, nije, kako nije? Znači šećeraš, ako popije toliko šećera, odmah ima. Rekao, nije mi muka. Znači, sad ja gledam, tu već sam prevazišao to. Rekao, nije sad, već mora se boriti. I svaki pola sat ti vade krv. To je pod opterećenjem. I za koliko se brzo vrati šećer u... I ja to prođem do... Znači, uvatio sam u 9 sati, pola 10 vadili prvi put, 10, pola 11, 11, pola 12, 12. I rezultati odmah idu. To je, znači, imali smo... Pita me ona sestra, je li... Ko je vam rekao da imate šećer? Sad kako da kažem da je rekao direktor? Ne mogu, sramota me. Pa nemam. Ma jo, kaže, nemate vi šećer uopšte. A ja pitam doktora, šta ću da jedem kad ne mogu da jedem baklave? Ja volim baklave. Pa pojedem u šniclu više. To mi je kao bilo terapija za šećer. Uglavnom, ja siđem dole u nezvereno sreće. Mislim, daš kako ti, kako sam letao u ponedeljak na treningu uveče. To nije normalno, ali kupim sport, dam 5000 za boravim kusur. Ali bar šećera nema. Platio bi, ali više, da. Znači da sam I neki dan kad smo razgovarali, spomenuo si da ste imali i obezbeđenje, hoće za ispriča, što li je? Ne bih. Ok. Imali smo, da ne misle da smo, da sam, imali smo bez veze, nadprirodno, nerealno, bespotrebno, imali smo i to je sa ove tačke gledišta mnogo smešno. Mnogo smešno, ali ne bi. Nemoj, naravno, ja sam pitam. Mislim, ne bi volio ispoštovanje prema ljudima koji su mi prijatelji i tako. Apsolutno, razumem. Zanima ovako, Pivo Ivković, kaže, bio je to što jeste, vrhunski, ali ove moje generacije znaju Dudu Ivkovića. Da. Možeš neko
poređenje da napraviš između njih dvojice, kako je to izgledalo? Mislim, ne bih želao da uvredim ono sad kao mrtvima se ne bih. Piva je za mene bio bolji trener. To je, Piva je bio stvaralac igrača. Znaš. I autoritet na jedan način. Duda je bio eksploatator igrača u dobrom smislu. Znači, umeo je, kod njega su igrači, iz igrača izvlačio najbolje. I nekako to je osnovna razlika kod njih bila. Mada je Duda od Pive učio dosta i Duda je bio trener juniora Radnička, su bili prvaci države, znači umeo je od tih juniora, malo njih je prešao prvi tim, ali nije bio takav juniorski tim koji je vodio Pive, koji je prešao kad su ovi naši, kad su ispali iz lige 68. godine. Ražan je ode u vojsku, potpiše za Jugoplastiku, Zimonjić, Bekijan koji je strašno brzo driblo, ode da uči za pilota, Čermak ode u Partizan, Franja Krejači se povredi, moj kum Karat je ostao odličan igrač, strašan igrač, on nas je držao prvu godinu. I ostanemo klinci, junior i moj kum Marović, koji je počeo 19 godina igra košarku. I mi počnemo da igramo drugu ligu. Takav tim. Odemo u Suboticu, igramo protiv Spartaka. Prvi strela sam dokmici braca Karati sa 61 poenom. A ja drugi sa 7. 61 poen. 61 poen. Pa sve on igrao. A ja drugi sa 7. Ono što je eventualno ono promenio. Veruj, to je bilo nadrealno. To nije normalno. Igramo u nekoj Dudovoj šumi. Neki Horvatin, ne znam, Vuković. I tako krenemo u tu drugu ligu. Pa to su urnebesna putovanja bilo. Sad se vraćamo na malo pre. Avioni, kamioni, milioni. Igraš, tad se nije igralo u Nišu, nije postojao Niš i danas. Leskovac nije postojao. Postojao Pirot u Južnoj Srbiji, Istočnoj Srbiji. Postojao Pirot, išli smo u Makedoniju, na jednom, dva putovanja, išli smo u Crnogoru, Belo Polje, znači Podgorica nije postojala. Gde smo još išli tu drugu ligu, po Vojvodini. I grebeš i grizeš. Bije se. Ulazimo u Valjevo. Valjevo bi opasan tim. Vruć teren. Vruć teren je dobar tim. Čačak, Zeleničar, Čačka, fenomen. Nešto? Ne, za mikrofon bliže. Aha, izvini. Čačak bio. I onda tu smo prvu pohvalu kao tim dobili od Preve, jednog čuvenog trenera. To je na dan smrti Radivoja Koraća, to pamtim. Tako jer smo ušivali onaj flor ovde. Kad smo počeli da igramo i kad smo dobili Zrnića, koji je odličan tim bio, ali teren pored stanice. I naravno smo trčali, ja sam ja iz Alata kucao kao klinac i onda je Preva rekao, Pivo, dobio si strašan tim, ima strašan materijal, vidi sad šta će. Znači priznanje struke, ali i zadatak. I, da. E, to je isto uradio, to mu isto rekao i Branko Radović iz Jugoplastike, trener koji je napravio Jugoplastiku. Pio, ovaj tim ti je strašno. Mi igramo protiv Jugoplastike. Prvo poluvreme ih rasturamo, jer smo imali loptu u ruci. Znaš, kad ti trener da loptu odmah, pa znaš da igraš, ali liga traje, treba da igraš ovo što Obradović sad radi. I drugo poluvreme nas oni stignu, pošto nisu imali snage, ali kazao je, ista vrsta pohvale bio. Strašan je tim sad naš vidjet ću, kao lovač će da bude još dobar, a kao lovina, ne znam, to je teže biti lovina. Da. To je Đoković rekao. To je neko rekao za Đokovića, Mekiro, a to je činjenica. Znači, lakše je da juriš uspeh, teže ga zadržati. E, Pio je bio taj. I onda smo igrali tu drugu ligu jednu i znam da smo igrali sa Kombinatom iz Reljina, dobar tim, stariji od nas. U Beogradu smo ih dobili po nekoj kiši na
na otimanje, na tasu, ne znam na šta. Kiša bila, nisi mogao driblaš na krstu, ulika neke rupe. Pa. A u Zrenjanu mi dođemo na orkestar, 5000 ljudi. Mi se odsekli od straha. I krenemo da igramo i oni su uplašeni. A što je najbitnije, to prepodne mi odemo u Ečku, ima jedan zamak ili ne znam kako se zove to. Znaš možda? Da, ne mogu sad setim kako... Ečka je mesto i tu ima jedan zamak i tu mi odemo kao dnevni boravak i da jedemo ručom kad oni tamo. I sad idemo i gledamo se ovako. Ja sam Radenkovića neko koji igra proti mene. Ja ga gledam od straha, hoću da umrem. A on mene gleda. A ja sam imao jedan farbani džemper. Toga sećam i fleka bila ovde, nije dobro farban. Nismo imali. I ja sam se eksperimentisao tako. I sad gledam da li gleda mene ili fleku. No on gleda mene i on se jednik uplašio. Novaković neki. Te. I mi krenemo da igramo. I počnemo da igramo. I sad, to je utakmica da sam ja odigrao prvi 15 minuta, 20, fenomenalno. Sve sam pa. A veruj mi, uhvatio sam ne znam koliko lopti trčao. Lopte su mi padale od straha i meni u ruke i njima. Oni se ne skaču. Pre toliko ljudi. I ja dam recimo 18 poena prvo po vreme, naprim 5 penala. A bio sam, pošto nisam igrao odbranu, baš to, o tome možda me podsjetiš da pričam malo kasnije, bio sam tanak, bio sam te prve lige koje smo igrali kad smo ušli, najviše penala sam napravio na 24. Tako. Ja odigram fenomen prvo po vreme, po četiri drugog, pet penala i onda igraju drugi. Tako da sam igrao prvo poluvreme, pa onda nastavio Tvigi i Srećko uzme banku i završi utakmicu. I sad vraća se nešto, Ražanj u vojsci sedi pored njega Zimonjina majka, pošto oni kumovi. Zimonja ulazi posle vojske prvi put da igra, a imao tvrdu ruku, znači ništa je mogao pogoditi penal, ali je strašno brzo. I sad njegov drugar iz vojske, koji izašao istog momenta, jedan debeli, malo punački. Juri ga da napravi ona dva penala koje sam ja nekad pucu Zrenjine, tako. A utakmicu Srećko kontroliše. 5-6 razlike za nas i nema tu. To Srećko uzeo, pripalio jedno 3-4. Klinac je, bote Bog. Nismo se brijali uopšte. A Zimonju Juri ovaj oko koše i on ovako, pa oko tribina, tamo iza publike, ne vidi se. Publika se okreće. Ček, to sve tako moglo da... Pa moglo je tako. Bre. Ja... To je ona. I sad ovaj butpas ti kaže, Bobane, stani malo, ne mogu više. A ovaj beži, ja ne mogu da ubacim penale, si lud. Možda zamisliš kako ti izgledalo. A Zimonjina majka kaže, i Jur, Bucko, Ražen su zvali Bucko, i Bucko, što zovu, što Jure mog Bobana? Bucko bezobrazan, duhovit do besesti, kaže, znate, gospa Vera, on je peder, pa i jupre toliko ljudi. Sad ne znam da li ovo smetio. I juzar pre toliko ljudi. Mi o toj priči, ta priča je nevjerojatna i nadnara. Novi Big Hybrid Flex, savršeno brije. I da, oštrice mogu da mu se zamene. Mi smo tu drugu ligu ušli u prvu i tako klinački, kao klinci odigrali tu prvu ligu. Pamtim to da smo imali neke kilove dresove koji su u pravoj boji, samo prvo kolo, čim je opereš, odmah počinju se izjednačavaju gaće i dres. I igrali smo to, ja sam tu, u toj ligi sam imao najviše penala. Isto sam već smo bili, pa čas igra jedan drugi čas igra. I sve nas je nosio braca Karati, taj on nas je vodio i nosio ovako glavni, kao glavni igrač. Tako da, i sad mi igramo tu drugu ligu, tu prvu ligu i ispadnemo iz lige za dva boda. Sa pozitivnom koš razlikom. To se nikad nije zabeleženo, ni jednoj košarkaškoj ligi na svetu. Jer smo 8 utakmica ukupno, 7 utakmica ukupno izgubili sa 10 razlike. Znači stalno igraš, kolješ se, vodiš i staneš pred kraj i počneš da igraš rukomet, strah, klinačko na iskustvo, počneš da igraš rukomet napad, ono, na 8 metra. I, znači, 7 utakmica sa ukupno 10 razlike izgubimo, a pobedimo Maribor koji je ispao s nama 73 razlike u Beogradu.
I onda smo ispali sa pozivom košarkaškom. I onda odigramo, sad već smo bili formirani kao tim, vratio se Ražanj iz vojske, Srećko i ja u juniorskoj reprezentaciji, maltene glavni igrači. A Mek već postao igrač, Marović, postao igrač naučio da igrao fantastično, brzo napredovao, Ražanj se prilagodio nama, Tvigi na granici, na ulazku reprezentaciju, mi počeli, tu drugu ligu smo, drugu ligu smo odigrali sa Lakoćem. A smo dobili Mavrovo 188-40, na primjer. I onda smo ušli u prvu ligu na velika vrata i krenuli. Bili osmi, četvrti, prvi. Ima tu jedna stvar koja je vezana za tu drugu, ligu, gde smo bili fantastičan tim, gde smo se puvali. Što kažeš, mnogo volimo se puvao. Mi se vratili sa Evropskog, Srećko i ja, ovaj sa pripremom reprezentacije, Tvigi i Mek, ne znam. I postava, bacamo drahmu. Ja sam imao drahmu u džepu iz Grčke. Bacamo drahmu koji igra u postavi. Znaš, misli koliko je to klinačko puvanje. I bio odredi postavu. Krenemo, igramo protiv Mladosti u hali Novom Beogradu. Mladosti i Zemuna. Njih došlo 9. Nemaju isti šorc. Jedan ili dvojica koji su igrali nisu se vraćali u odbranu uopšte. A za njih igra Packe Bizjak. Strašan igrač. Čudo igrač. Mali, nizak. Ali pamet, bek, neviđen. I mi je onako naduvani krene mesat. Ono čuveno pivino za misli njih krene, a nas stane. Jer piva je posle toga u najbezvezniju utakmicu vodio najbolji tim. I prva postava igrala i u Svilanjcu i Mavrovu i bilo gde. Za misli njih krene nastane. Tu je krenula Mladost, a mi se ukočili. Ne znam da se igrao takve utakmice. Ja uvatim loptu, ono pipko sapom ode u pičku materinu. I oni nas dobiju. Packe nam da 50, 46 nam da. Nije mogo nikoga čuva od ovih bekova. On je nizak čovjek, strašan igraš. Da igra kod nas, oni s Rečko bi napravili rš. I posle toga, što najbitnije, nisu nas ni zezali hodniku. Prošli pored nas kao pored Turskog groblja. Ne možeš da veruješ. O, kako bolilo, ljudi. Ne možeš da veruješ. To je ono što sam ti ja pričal. Najznačajnija kategorija u sportu je poraz. Najznačajnija kategorija u sportu je poraz i već sutra dan ujutro na treningu piva nije treba kaže ništa. Izginuli smo. To je prštalo je. Neka trening utakmica protiv Partizana. Kucali smo preko 5. Od sramote. A šta su nam radili ovi na krstu? Koliko su nas zezali ovi? Ajde, beži, ko ste vi gubite od Mladosti? A mi bre, reprezentativci već. kako nauči pamet. I tako krene. Spustite život brzo na... A, to je ono, što brže naučiš od... Razumeš? Opali po ušima, lepo. Lepo i ako naučiš, postaješ igrač. Ako ne, beži. Spominješ krst, to je onako, vi ste tu bili, aj kažemo, i popularni, sve. Ono što me zanima, restoran Potkovica, tu je bilo druženja, veliki ljudi su se tu okupljali, pa me zanima, imaš neku... Da, imam najlepše, najružnija, nego nisam baš za priču. Potkovica je jedno okupljanje ljudi sa krsta. Igrači, bivši igrači, uglavnom ne igrači. Članovi uprave, uglavnom advokati, prijatelji, jer je pop sa krsta. Pokojni pop, moj drugar. S poštovanjem. Izgovaram njegovo ime. A ja sam se tu kao mlađi došao. Ja sad stanujem gore i blizu krsta. Pa... I onda Potkovica je kao jedno jezgro. Malo se, ne znam, kao jedna suština nekog života beogradskog, tako mislim. Ja ne pamtim, imam
tako neki uspomena koje su vezane za način života koji u jednom delu mog života nije bio baš za primer. Umeo sam da popijem, pošto ne vam kažem. Umeo sam. To je 90. godine su bile. I onda gledamo toga da se... Gledao sam od toga, to je nije lako. A Potkovica je bila deo tog privikavanja na taj način. Ali je neviđeno mesto. Neviđeno mesto. Toliko me... Kasnije, kada sam drugačije, kad sam imam dosta prijatelja tamo, polako se krunimo iz Potkovice. Kultno mesto, to nije normalno. Kako je pop istrpeo one kriminalce 90-ih, to treba to ne može se opiši kako je istrpeo. Ali tamo sam dosta njih nacrtao, pošto slikam, pa sam dosta njih nacrtao, ima par slika mojih u Potkovici. I, ne znam, kad kažem Potkovica, svi znaju gde je. I svi moji prijatelji koji su dolazili iz Jugoslavije, ali svi iz Ljubljane, Zagreba, svi smo išli u Potkovicu. Nekako ta kafana uvijek skuplja i, ajde kažemo, i sportiste, i glumce, i kriminalci, svi se nađu u jednom prostoru. Pa nije u jednom prostoru, nisu kriminalci i ostali nisu bili u istom, jer su dosta njih se, dosta kafana okolo je proradilo kad su kriminalci počeli dolaze u Potkoviću. Naprimjer, Talije je tako postala restoran. A dosta su dolaze i glumci posle toga, kad se to smirilo. Ja se družio sa Draganom Nikolićem, ne puno, i sa Borom Todorovićem. Sedi za stolom i sluša šta pričaju, jesi mlađi. Nema to veze što si ovaj košarkaš bio. Dobar si košarkaš. Ali bilo je, bar kako ja to gledam, ja sam imao priliku da prođem pored njih, nisam nikad sedeo, razgovarao, pa mi je bilo drago, mogu zamisliti. Ne, bilo je prelepo. Slušati te njihove priče. Pa bilo je prelepo i kako da vidi, mlađi si. Najbolje godine velike države i do dan danas od Drugog svjetskog rata na ovamo su bile kraj 60. 70. i početak 80. Mnogo slobode. Mi smo bili i stvaraoci i konzumenti jednog istog načina života kao što je sloboda. Kao nazvano sloboda. Sloboda u razmišljenju, sloboda u ponašanju. Vaspitanom ponašanju. Ne u... I nema lepšeg perioda. Nema lepšeg perioda. I sad ja kad to pokušavam nekom mlađi da objasnim, ne prima se. Verovatno s razlogom. Pa, bit će sad. Ne mogu da shvate da postoji da sloboda u razmišljenju, načinu ponašanja, ne samo u nezavisnosti, u finansijskom smislu. Mogli smo noću da izlazimo mogo si ideš noću po Beogradu, niko ti ništa ne bi radio. No, nije to festivali, pozorišta, bite fest. Bitno je da imaš. To kaže moj drug Bata Jelić, u Banja Luci smo sve pozorišne predstave gledali kad dođu iz drugih centara. Ovdje u Beogradu nisam bio u pozorištu, ali znam da je tu, da ga ima. To je mentalna kategorija. Da. Mislim, sad smo malo previše zatrpani televizijom i mnogo kanala, svega, tako da pretpostavljam da... Dobro, govorim samo kao o pojavi, znaš. Ne, ovo je potpuno drugačiji način života i drugačiji ambijent i volio bi da neko još ima ovako lepe uspomene kao ja. Zanima je tvoj odlazak u inostranstvo da igraš košarku. Kako to izgledalo? Teo bih samo nešto kažem ovako. Moja žena je, moram pomenem ženu, jer ako gleda ubiće. Ovo i seci, molim. Dakle, moram pomenem ženu. Moja žena je ovde 55 godina, ona je iz Splita. I došla ovde, studirana, videli i živim, i upoznali i otacom zajedno. I bila je veliki navijač. Ona i dan danas kad navija za Đokovića, ona stoji iz televizora i igra forehand i backhand. To neviđeno koliko je.
neviđeno koliko je emotivno. I sad ona je bila veliki navijač Radničkog. Veliki navijač. Ne samo ona, ali ona. Ja govorim o njoj. I sedne u prvi red i navija i sudija i psuje, Boga mi. A bila je, ona je završila ekonomiju i u jednom momentu je bila profesor u drugoj ekonomskoj školi. I sedi u prvom redu, kamera preko puta, a ona skače, navija, psuje majku, sudi. To nije normalno, koliko, znaš. I sad dolazi sutra na školu. O, drugarice, da će govoriti o drugarice, profesorka. Nismo znali da tako navijate, kaže moja Vesna pocrvena. To su tako i je bilo. To je neviđeno nešto. Mislim, to je ambijent kako ne. Jedan put je, na jednoj večeri nas je bilo prisutno osmoro, 2, 4, 6, 8, i onda su sa te večere, šestoro otišlo pravo u Trst, znači imali su pasoš u džepu, a ja sam morao na trening. Sa večere pravo u Trst? Pravo u Trst. To je čisto da je ovdje popiju kafu, nikakva trgovina, ništa posebno, ne baš kafu, ali kupu po nešto. To je to vreme koje je pokazivalo uz one automobile, uz one puteve, uz... Danas je Trst lep i mrtav grad. Onda je živeo od Jugoslovena. Lepo je to. Da se vratimo, ovo su pričice. Ovo svaka, ovo će potvrdi svaka žena, ženska ili navijač. Moj otac je sedeo u šeširu, nije nikad navijao. Majka je bila jedan put na utakmici kad su počeli da mi psuju majku. Ona kaže... Što mene psujete? Oni se izvinjavali, oni oko nje. Oni sad, znaš ono, Damjanoviću, pa što mene psujete? Ja sam u majka. Izvinite, gospodine. Znali, možda zamisliš kakav je to ambijent u hali koja je pun. Igrali smo proti Beograda. To su bili. I, što je najbitnije, kad dođeš na Krst, niko te ne hvali. A vide, šta pobedio si Zvezdu, videću vas protiv Borča u Čačku. Znaš, Krst je nemilosrdna sredina. Da, da, da. Filozofija Palanke, Konstantinović, par excellence. To nema. Pa kad smo pobedili prvu utakmicu van Beograda, van preko Save, to je retkost, to je Radnički pobeđivo, nikad nije pobedio do nas. Kad smo pobedili u Zadru, niko nije verovao da smo pobedili. Svi mislili štamparska greška, majke. Ma beži bre, gde vi pobedite Zadru. Ne mogu verovati. Mi jedva sastavljeni, dresovi, to je Urnebes. Isto brat sa Karati. Onda pobedimo Lokomotivu Zagoru. E, već nas sačekaju dvojica s Krstom na stanici. Poverovali. Tako postaješ igrač i tim. Fantastično već. E, i vraćamo se na ono kako smo... E sad vi ti si imao menadžera, tako? Tako je. Imao si ugovor, dao si mu neki procenat, šta ja znam, i on je jurio da te karakteristike tvoje, kod nas to nije postojalo onda, kao kategorija, prvo, sve je išlo od usta do usta, znaš, onda su partijski radnici služili da sakriju igrače, tako. Ja sam prvi put otišao u Sarajevo. Hteo sam da idem u Abu Dhabi da igram odmah, ali... žena mi je bila u drugom stanju i da se porodi u Splitu, to je bila jedna država, Sarajevo blizu Splita, dogovorili smo se porodi u Splitu, moji su bili kao nešto ljuti, ali imam sad čerku koja je rođena u Splitu. Znaš, ima pasoš Hrvatske, Evropske unije, izvini, molim. Pa i sin mi ima pasoš, jedino ja ne. U ovim godinama to i nije nešto, ali njima možda znači. I sad ja pustim glas da ću idem, a oni mi kažu, moji iz Radničkog, ne možeš u prvu ligu. Zvala me Olimpija. Bio jedan, svojevremeno, jedan razgovor sa nekim Luj Lampićem, vlasnikom Olimpije, predsjednikom, ogromne pare nudio Meko i meni. Dok smo bili, mi prvaci, treba da igramo kup šampiona i gde smeš? Znaš. E sad tu moraš da imaš jako partijsku zaleđinu da bi dobio ispisticu. Ne da niko ne da. Pretpostavljam da iz Ljubljane su mogli dobiti, ali za Jugoplastiku da dobijem ispisnicu nisam mogao. Ni slučajno, jer Jugoplastika nije imala dobra leđa, velika leđa. E, i sad ja kažem, možeš u prvu B. To mi kaže Ražaj, moj
prijatelj, uprava je rekla, može samo u prvu B ligu. I ja razgovarao sam sa Kvarnerom, razgovarao sam sa Banja Lukom i telefon zvoni, javlja se Sarajevo. Ja nikad čuo za klub. Majke mi, kak je Sarajevo? Alhos Sarajevo, Alija Hođić, konfekcija Sarajevo. To je bio neki projekat tamo Sarajlija, mladi direktora fudbalskog kluba Sarajevo, jer mislim da smo dosta i para dobili od fudbalskog kluba i najvažniji čovjek u Sarajevu bio Mile Guja, blagajnik fudbalskog kluba. I ja čujem telefonom, ne znam, kaže neki igrač tamo, je naš Krabić, kaže ja sam čuo za tebe, rekao sam i on, ja idu da pitamo čovjeka, možda hoće. Kako sam ja na jednom mjestu rekao cenu, to je bilo mnogo para za to vreme, ne bi da licitiramo sad, ne ide. To je minimalno, to je sad urne bez jebote. To se znalo, to se odmah znalo. Ma gde traži toliko, ma gde sad naš? Nije imao ko da plaće ili šta znam. I dođu javi mi se neko, ja sam predsjednik Sarajeva, Miro Batinić, moram da ga pomenem u najlepšem svetlu. Ostao mi je prijatelj. I da li biste vi igrali za Sarajevo? Znamo vašu cenu, da se ja nasramotim telefonom, a tad nisi imao mobilni, nego onaj fiksni. Znaš. I ja kažem, da, možemo da se vidimo. Ja rekao, možemo, kad i gde? On kaže, pa mi smo u Beogradu, neka partija, nešto. On je direktor Bosna puteva, to je najveća firma za izradnju puteva u Bosni. Doćeo mi, deda, dođite ispred solitera 208, ispred lađe u Vojvode Stepe 284, tu sam ja dobio stan bio, kao klinac. I sad ja izlazim, čerka mi gore sama, nije se žena porodila, žena već u Splitu. I ja sedim pored telefona, oni se jave, ja siđem dole, odem u samouslugu, kupim šta sam trebao kupio, ali sam usluga ispod mene bilo. Dan danas. I stojim na šinama. Veri mi na šinama. Danas mogu ti nacrtam to mesto. I to je mesto gde sam ja dobio prvi ključ stana. Jer taj soliter sam se uselio umjesto Đoleta Perišića i na tom mestu mi je dao ključ. Kao klincu. Ja sam dobio od reprezentativa, dobio sam, znaš, to je nekad bilo mnogo, znaš, kad sam pokazao mom ocu ključno stane, počeo da plaća, mislim, jako velika materijalna i statusna kategorija. I na isto mjesto ja čekam sa kesom u ruci, 2 metra stoji čovjek, ko ti izdara da staneš na šine, i staje jedan Renault 25 turbo, direktorski auto, ogroman auto, ne znam koliko hiljada kubika. Troši kao manja pumpa. Znaš. I staje pored mene, izlazi jedan lep čovjek, stariji od mene 10 godina. Lep čovjek, vaspitan, uglađen, lepo priča. Dobar dan, Damljanoviću, ko da smo se? Ja rekao, da, ja sam Damljanović. Jel mogu da te zovem Dugi? Ja rekao, možete svi me zovu Dugi, sam majke. Mene i deca zovu Deda Dugi. I unuk mi kaže Deda Dugi. Žena me zove Dugi. Ja zove me Miroljube samo kad je ljuta. Tako mi je majka zove. Miško, bio sam Miško, a samo Miroljube kad je ljuta. I izađe iz kola, pozdravi se sa mnom. Još neko je bio u kolom, nisam upamtio ko je. Mi bismo da igrate kod nas. Pristajemo na vaše uslove. Rekao redu. Kad treba sam tamo, dođite 3. augusta. 3. august bio ponedjeljak. To je bilo u junu. Mahnemo jedan drugom. Učinio mi se stisak, volim ljude koji stisnu ruku. Učinio mi se pošten čovjek. I sad oni odlaze uz Vojvode Stepe gore. Ja stanem i gledam, rekao, da li moguće? Ti imam ispisat u džepu,
sve u redu, ajde. Znam da su uzimali pare pre mene neki tako. Sve na crno, to nema ugovora, nema ništa. Sve na častu reći. Da li da verujem čoveku ili ne? I ja se zovem ženu telefonom i kažem iz Sarajeva me zovu, lepo je, blizu je Split, to u redu, kaže u redu. I tako se zove. I tako, idemo zajedno, idemo zajedno. Ja se pojavim u avgustu, bilo je malo tezanje oko para, ali sam dobio sve. Dobio sam pare i od u Belamiju od jednog igrača Sarajeva, velikog asa, naše stare Jugoslavije, nije red da pominjemo ime. Belamiju, on potpiše za mene u fudbalskom klubu Sarajeva, potpiše priznanicu za sebe i donese mi u Belamiju. Dugi, ovo je za tebe, ovo ostalo je moje. Tako je bilo. Nije smelo da se zna da su košarkaši plaćeni. To je javne tajne bilo. Da, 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 da. Ovo, i bilo je. Ja sam igrao tu ligu. Tu sam fantastično. Žena mi se porodila u Splitu. Dobio je čerku, onda sam otišao. Posle tri meseca sam doveo u apartman hotela Bristol. To je najlepša godina u moj život. Ljudi, ovoliko srce. Četiri jaka kluba. Bosna, Sarajevo, Železničar, Igman. Tu trening utakmica pršti. Posle utakmice svi su prijatelji. Sve to. Raja, što bi rekao. Raja. Nisu papani. Ja sam bio papan, ali sam se dobro prilagođavao. Mnogo su me volili. Kupio sam i tako što sam se odrekao premije. Jer je Mile Guje iz Sarajeva rekao, ja kad tebi dam ove premije, nemam za druge. A mi idemo u Italiju na turneju. Ja kažem, ja neću premije. I ono što sam ti pričao, i tad sam i kupio sve. Pa, bacao sam se na treningu. Ja imam strašnu odgovornost kad sam mnogo plaćen u odnosu na druge. Sramota me. Ja mora pokaži da vrediš. Pa kad igraš slabo. Pa. I ono sam ispričao tebi kad smo se videli. Ja sam posle toga otišao u Abu Dhabi da igram jednu godinu. Novac i vratio se. I preko leta idemo žena i ja i dete, dete je već bilo u Splitu ili nemam pojma, čerka. A da ne zaboravim, čerka mi je sa tri meseca bila u hotelskoj sobi, u hotelskom apartmanu, ceo hotel nas je pazio, ja sam bio sigurniji kad je ostavim u hotelu, nego jer ubili bi za nju. Pazili su je spremačice, ne znam ko već, tamo neki radnici Đuro Đakovića. To je bilo neverovatno, mislim, lep apartman, televizor apartman, naš doktor, imaš prijatelja, ovo te vodi kod doktora. Ja sam i tu, plašio sam se, ono zakašlja noću, dva sata budim doktora. Ko je taj što me budi? De, mislim, da vam kažem, bolje nego igde. Ozbiljni uslovi za to vreme. Pa više ljudski nego planski. Da. Znam da se kad se vrati iz Abu Dhabi, mi idemo na ručak s njima iz Beograda u Sarajevo. I ovako u čelu stola sedi predsednik kluba. Ne znam šta je on bio. Predsednik skupštine. Direktor tog Alkosa. Levo od njega sedim ja, preko puta mene moja žena, do nje sedim predsednik kluba Miro Batinić, do mene njegova žena. I prvo, ostali smo dužni $3,100. Mislim da je bilo $3,100. Prvo što je bilo, izvadio je pare iz džepa i dao mi dugi. Ovoliko smo ostali dužni. Ne, nisu imali $100. Ajde. Ne znam da li je 2000, 3000, nije bitno. Bitno je da su bili ovako si. Da, jasno. E sad oni mene pamte po tome što sam odrekao premije, ja njih pamtim po ovom. A to opet, to su neka, eto viš, lepa sećanja. Ne verujem da si ti u svojoj karijeri ne ilazio tako. Pa, iskreno. Da si uopšte bio u situaciji da se tako pokazuju. Ne. Da. Iskreno, ne. Hoćemo u Emirat? Ajmo. To mi je zanimljivo. Da. Pazi, to su 70. Kako si rekao, 70 i koje godine 9. ti... 79. ideš u Emirati. Da.
tada tamo kakva je košarka, kako nešto je uopšte, nešto uopšte Emirati ličili. Krenemo od početka. Idemo, sećaš kad je Noa sa barkom prešao. Emirati su napravljeni 74. godine. Znači, 74. godine Šejh Zajed se vratio iz Amerike, smenio brata sultana, šejka sultana. Kad je eksplodirala cena nafte, on je sa velikim parama kupio sve Emirate i Dubaj i Šaržu i Ras Al Khaimu i Korfakan i taj, ja znam, da ne edukujemo ljude sad koliko Emirata ima i ko su sve. Ađman, beše, Ađman. Da, sedam ih ima, ja mislim, ako se... Sedam Emirata. Tako je. I tako je počeo da se razvija Abu Dhabi. I u Abu Dhabi najveća zgrada bila tvrđava šejka sultana, a hotel Palace kad su napravili većim od tvrđave, onda su morali da režu posljednji sprat na pola, pa je posljednji prozor mali. Ovo je istina, ovo nije... I za nekoliko godina su digli solitere i sve to, pošto je centar sveta, bankarski centar sveta, Abu Dhabi National Bank, razno One Bank, bilo koja banka, druga, sve to bilo stacionirano tu sa ogromnom količinom para. Sam odnos sa klijentima, to nema veze, ali sa trgovinom naftom, gvožđem ili bilo čim, to su bile nevjerovatne. I ja sam odlazio u Abu Dhabi, ne znajući da idem. Ne znajući. Znači, nisam imao nikakvih informacija. Bili su pre mene neki, kaže, samo ono kratko, odlično, nije loše. Ja sam bio jako sumnjičav i sumnjiv. Kad sam odlazio, poljubio sam se sa mojima. Beograd, Kuwait, Kuwait, Abu Dhabi. Imam $500 u džepu, svojih. I dolazim u Kuwait na aerodrom, napolje plus 50, na aerodromu 19. Hladno, neke plastične stolice i red za vizu da odeš u Kuwait. Ja sam imao jedan dan u Kuwaitu ceo, a tamo je bilo dosta naših. Znaš. Ja sam, oni su mi dali neke telefone da se javim bilo kome, da, znaš, fiksni telefon, pa i to je naši radnici koji su iz Kuvajta išli u Bagdad, u Irak, da rade. I oni samo pokažu jugoslovenski pasoš, ovi nešto pogledaju, beši. Ja dođem ovako sa taj red ovako, pa ovako ja, pa, znaš. To se desilo i jedan put u Manili, to ću isto da ispričamo, da ova emisija treba se deli u tri dela, pet dela, koliko hoćete. Ja dolazim kod njega, on kaže, pokažite mi kartu i ja vam pokažem kartu Kuwait, Abu Dhabi, a ne, vi se vraćate. A ja onako bezobrazno, naš ovdašnji, beogradski, jugoslovenski, kako oni mogu? Kada onaj vojnik pored me njega spustio mašinku. Znaš, ja raširio oči. Šta je ovo? Kaže, ne možete, vi ne možete. Sada je pitam na kom jeziku da je pitam, jer se neće pričati uopšte. Ja uđem, izađem, sagnem se onog, izađem, a mi počnem govorim. Odem da čekiram kartu za Abu Dhabi, neće. Nemam povratno. Ne vole se Abu Dhabi, Kuwaitija, oni kažu Kuwaitija. Kuwaitija, Abu Dhabi se ne voli i neće mi čekiraju kartu. Ja imam 23 sata čekam, 23 sata. Ja sam, mislim, ono što ženi, si joj desi popao na glavu. 200 puta sam bio kod nje, ali može, pitaću, kaže nekog, pitaću. Da, samo mi čekira kartu, ja mu je sigurno ću da idem. Ne da mi dođem 23 sata, ja sam trčao po aerodromu da se ugrijem. Ne možeš da spavaš na metalnim, to je jezivo bilo, strašno bilo očekivanje. Poludeo sam. I na kraju jedan put dolazi ona, smeje se ovako oko glave. A ja sam je dao $500 i kartu. I ona ode. Mogla da ode kući. Uopšte nije. I ona dolazi i smeje se ovako oko glave. Lepuška sta bila nekada. Nije imala ono. I
Zara, se to kaže Zar, beš, jeste. I kaže, čekirali smo kartu, evo vam 500 dolara. Pa kaže, toliko ste bili, da je onaj direktor rekao da je pusti dečka nek ide. I meni, ja momentalno zaspim u onoj plastične stolice, su morali da im bude kad je bilo vreme za avion. I ja u Abu Dhabi, sad ti, ja sam izašao iz aviona, iz tog aerodroma, izašao na plus 41, kad mu udarilo ono u glavu. I tamo neki čekaju. Samo su čekali, došli do aviona, nije bilo paša kod toga. Čim su videli konja, dva metra. Ti znam. Da, kako se kaže dobar dan tamo na arapskom, zaboravio sam. Uf. Ajmo nije bitno. Setim, ja. Salam alaikum. Salam alaikum. Ja. I u auto mi stvari, ne brini za stvari, sve će dovesu. U hotel i ja tamo dođem, one me puste, treniram napolju. Kako napolju? Pa napolju. Kao bio trening napolju, ono plus 40, ja ne mogu se pomerim. Nešto nije bilo u redu sa prevodom ispisnice. Iz Beograda. Moja žena zaglavila bolnicu, ozbiljnu bolnicu, Boga mi bila vitalno ugrožena. I sad, ta borba u tih 5 dana sam, to je jezivo kad si sam, mislim, verovatno, znaš, nema s kim da pričaš, par njih iz kluba. Od to napolju kad sam trenirao, to su rekli, ma beži kući, ne valja ti ispisnice. Dok nisam ušao u halu. Kad sam ušao u halu, kaže, samo su dolazili jedan po jedan, vidi ovo, znaš, i shvatili. I tad su proglasili da Dugi slabo igra napolje. Veruj mi, to je bilo pravo. I kaže, ispisnica stvarno nešto ne valja i kaže, evo ti pare, idi. Kod njih, kao što znaš, pare, ili bar ja što sam, pare nisu probleme. Sve ostalo je probleme. Sve je bukra, organizacija, urnebes. Ali pare nisu problem. I meni daju kartu i pare ovako za džep. Idi u Beograd, napravi novu ispisnicu, imaš ugovor. Ja potpisao sam ugovor. Na častnu reč. Znači, sve je moglo. A ja jedva sad čekao dođem da ženu vidim u bolnici. I ja dođem u Beograd, uzmem, Raš Šaper mi pomogne da dobijem ispisnicu. I da mi daju korektnu ispisnicu, ja odem kod jednog prevodilac, jedna žena prevodilac preko puta pošte u Bulevaru Lucije. I sad ja joj dam i kao seo, ja sad njoj da objašnjam na engleskom kako treba. Ona kaže, molim vas, ja radim svoj posao, ja znam kako se to. Idite, dođite za 2 sata. Ja odem, vratim se, po pravilu, po PS-u sve prevedeno. Tako da su Arapi rekli, fantastičan prevod. I ja odem u bolnicu, Boga mi bilo ono sa ženom, da li da idem, da ne idem. Čerka još nije prohodala, ja je odveo. Boga mi bilo za plakanje ambijent. A ona, žena bila hrabra i rekla, idi. I ja ponovo na avion. Ja nisam išao preko Kuvajta. Dobio sam Beograd, Rim, Abu Dhabi. I uglavnom sam letao Beograd, Rim, Abu Dhabi i obrat. Singapore Airways. To mi je bilo otvorena Singapore. Karta. Jumbo, ja sam u prvu klasu gore i tako. I odem u Abu Dhabi, dam ispisicu. Znali smo mi, znaš, ono je veze. Onaj Arapin gurne to u stranu, koji nemoj da izgubite to, bre. I onaj moj drugar koji je igrao sa mnom, koji govori Iračanin, koji radi u nekoj Abu Dhabi band. Kaže. Kako se zove taj? Ismail. Ismail, uzmi to, stavi fioko, nam izgubiš to, si normalan budalo. Pa dobro, šta kaže fali. Uglavnom, tako ja krenem da igram. I normalno, pošto je pre mene bio u klubu Jugoslavije, jedan koji je igrao centra, nije znao da igra sve. Veš. I zavisio puno od ovih lokalaca, što je bilo teško. Pa da, mislim da su u njegovo vreme 2 stranca mogla da igraju. Ali on nije mogao da igra sve. Kad sam ja došao, samo jedan stranac mogao da igra. I znam da je
prvu utakmicu smo dobili. Gde smo je dobili? Dobili smo je negde gde me nisu gledali, znaš. I sad dolazi Šarža koja ima pretenziju da bude prva. Ti znaš da je Šarža sa strane. Imaju jednog Sirica, dobrog beka, odličnog, jednog Fozan, krilo jedno iz školovan iz Emirata, lokalac. Tako, oko 2 metra malo niži. Jednog centra Egipćana komu su dali pasoš. Odličan tim. I oni su mislili da za njih igra taj Jugosloven koji je bio pre mene. I ja dođem, ja kad se počeo da okreću glave. Ja sam pucao s kolena sa pola terena. Ovako da im, Bekenču. Toliko sam bio bezobrazan na kraju tog cijela. Nisam promašen jedan. Ne znam koliko sam dao. Mnogo. Za njih mnogo. Ali kad sam poveli, oni ti, znaš, ja vidim ne daju loptu kad smo poveli sa puno razlike. Onda ja dođem tamo pod koš i uzmem loptu i ja prevedem. Sam. Pusti sad njih. Uglavnom, tek onda se raširi glas i posljedno 2 nedelje izađe ono njihovim novinama, desno na levo, Shake Dugi. Shake Dugi? Shake Dugi. To, to je čast. Pa to je velika, velika, velika priznanje. A ja sam bio nesjet. Pa dok sam, kad sam dobio pare, u banku idem, hoću da uzmem pare, da pređem u drugu banku. Kad ona žena ne da pare, pita šefa, ej, kaže, 200.000 dirhama. 170 i nešto hiljada dirhama. Mnogo je pare. Pa hoće čovjek, dajte mu. Ja to je pare u torbu i sa onim u Abu Dhabi. Nišan bank od ovog drugara, za ne bože. I onda smo tako igrali smo u Abu Dhabi domaći, a kao gosti smo igrali što je bilo Abu Dhabi od Jozira i Abu Dhabi Sport Club i sve u Dubaju. Nisu hteli da putuju, oni su bili aristokratija. Na Dile Emiraca moj klub zvao United Emirates na Arabskom. Znači sve u Dubaju. Ja sam imao apartman, plaćam apartman u hotelu Metropolitan u Dubaju i tu smo uvek odsedali i čini mi se da mi je čerka, moja žena kaže da nije, ali da mi je čerka prohodala ovo da bi smo dobili. E sad, oni su došli kasnije, ja sam bio već poludeo, ne volim kad sam sam i nostalgičan sam čovjek i 24 dana mi mogu da budem van Beograda i onda mi stane ovde kamen. To se dešavalo i kad sam putao u Južnu Ameriku neko puta i znaš, na more kad odem. Posle 20 dana već hoću natrag. Mislim, to, i vojske, to je tragedija bila. Ja sam peške išao kad sam pobegao i kad sam dobio prvi put iz vojske, na jedan kući. Kaže, onaj, daj izmisli neki razlog, jer tamo se strogo vodila uramilovka, ne sme da se da bude Damjanović košarkaš, mada sam bio privilegovan. Kaže neki razlog, ja kažem, hoće da mi uzmu stan. I on sad odlaj kaže, pukovnik koji će da mu uzmu stan, ja ga ne bi pustio. A pukovnik kaže, pusti dečka. I to tako ide, znaš. I ja u Beograd, ja sam peške išao do aerodroma do Voždovca. Možda verujete, peške, autoputem do autokomade, samo ko gleda, Beograd isti, onako, siv. Ali nedostaje. Ali nedostaje i ovako stoji ovde. Ona malo popusti, onda se odomaćim u Zagrebu, trenirao sa montažom i igrao futbol za Trešivku, kao švercovan i tako. Prošla mi godina ovako. Čas posla prođe. Da, da. A dobro, kad je lepo, kad je sve prijatno, prođe brzo. Da. Vole mi, montaža je bila fantastična prema meni. Neviđeno. A se vratimo na Abu Dhabi. I zašto je to bilo važno ako sam igrao napolju par puta? To tad početka, dok je bila ona vrućina, nisam mogao da išem, uopšte, na škrge, jebote, jezivo. I igramo protiv Džazira u Abu Dhabi. Znači, to je, moj klub je preko puta mog stana bio. A Džazira bilo na par kilometara prema aerodromu
sobrano se bio to, znaš, airport room. Da, da. Oni su bili plavi. I sad imaju, pošto imaju istu građevinu za klub kao i Abu Dhabi, sport klub kao moj Nadil Emirat, mi zeleni, oni plavi, plavo-beli, a sport klub crven. I ovaj, odemo u tu džaziru i ulazimo tamo, znamo, imaju i halu, ko mi ništa nema potrebe. Mene vozio neki nemački trener koji se družio. Uđemo tamo, oni tamo jednog majstora imaju i kaže, popravlja struja, nema u hali, ne radi klim. Majstor sa krpom. Ovako nešto čačka. Ja znam rapi. Neko foliranje. Naprimo jednu digresiju. U čačku. Na kraju hale ima jedno grejanje što duva od ozgo. I kad pucaš penale, puste levu cev. I tebi lopta, čovek koji kao ja, mogu da puca 100-100, na primjer, lopta voliko pored koša ide, ovako duva leva se. I ja se požavim sudi i odemo tamo u poluvremenu, a tamo je jedan vinjak ovde, masna krpa i šrafciger je namršio se i gleda neki osigurač. Moram popraviti, znaš, ono. Nisam ja jedini koji ne strada u čačku, e, to je isto priča. I mi izađemo napoje, duva neki vetar, ja šutiram dobro, kako šutiram po ovom vetru, naš lopta ide ovako. I što je baksus, oni baksusni. Ja inače, onda moraš da zaskačaš, što je isto, ali to je naporno da bi izbatili, možda se povrediš, sve to drugo. Ko će šutira, gde ovi moji, kad se uplaše se, kad neko počne da ih bije. I, ma, ne možeš da veraš, 5 minuta pre utakmice, 10, ja sam možda preterao, pola sata pre utakmice, stane vetar. I ubijemo ih. Rekao, igrate na polju? E, pa sad. Inače, malo su trenirali. Ja sam trenirao tamo dosta. Išao na teren, trčao oko fudbalskog terena. Oni gledaju čistači, tamo je dosta onih. O, kaže onaj Damjanović. Ja znam da me čeka, ovaj dugi. Ali su me dugi. Znam da mi naporno povredit ću se, nema tu vremena za zezanje. Drugo, sam sam bio. Strašno terećen, televizije nema, imaš samo onaj, ne razumijem jezik, imaš onaj dnevnik, 9:30 uveče. Na engleskom to tek čuješ šta se dešava i ne, s kim se druži, sa ovaj, svi imaju formirane živote, neće niko da odvoji vreme za nekog tamo plaći pičkastog stranca koji dobro igra, ali kad izađe samo mi plako jebik. I tako da sam u tako jednom suludom raspoloženju igrao i to mi je bilo izbežište. Koliko godine si ti provedao? Dve. Dve? Dve godine. Da. Jer jeste. Znam da su oni imali, pre mene su igrali celo prolično deo, jesenje deo u 24 dana, pa onda odmaranje. Kad sam ja bio, onda su imali ogroman odmor među dva dela. Oni to ne da, ima kod njih nekih raznih. I dan danas je ovo. Da, pretpostavljam ta organizacija je dan danas. Da, što se kaže, što ti kažeš, organizacija je loša, sve je ostalo, da. Lova nije problem. Bukra, kako mi izluđivalo više. Ajde se dohvatimo malo reprezentacije. Može. Ti si bio deo toga. Bio sam. Kako to izgledalo iz tvog ugla? Pa, ovako. Kad sam prvi put pozvani u reprezentaciju, to je... Bili smo pozvani Srećko i ja, mislim, iz juniorske. Oni su pravili igrače, znaš. Znači, tip igrača kao što sam ja, bio je pre mene Šolman i Kapunja, ti krilni igrači koji su dobro trčali, šutirali i mogli da skoče, da igraju odbrane tako. Što za mene nije bio baš slučaj. Ali sam malo naučio da igram odbranu. I sad Kapanje, ja kažem, rekao, Kapanje meni najveći pleksiračni druženje. Kapanje, Daco, ja ga zovem Daco. Daco, meni najveći kompliment to što nikad nisu tebi dali da me čuvaš. Ni, pošteno ti kaže, ni meni
nisu davali da tebe čuvam, ali meni, razumem, to ti je, znači, samo te čuva neki odbrani igrač, tako nešto. E, ovaj, i oni su pravili igrača za, i onda je došao Ranko na Crveni krst, i sad Ranko je sa krsta. Proleće, lepo vreme, svetla, ona svetla, kilova su, znaš, ali navikne se, pun krst, krstaša je tako, i dolazi Ranko, kaže, vas dvojica, sutra na trening, ne sutra, nije bitno, četvrta, petak je bio u nedelju u sportski centar. Srećko ja. Ali i digne prst ovako. U reprezentaciji ne igraju najbolji igrači, nego oni koji trebaju. Znači, formira, formirate, i tako sam krenuo. U juniorsku reprezentaciju igrao sam za stariju malo, trenirao, dobio batine, trudi čutao i mršavi, tvigi ja, nikakvi, sami, na, sami u teretani dižemo tegove, pa onda stanemo na ogledalo i ovako dižemo da vidimo da li ima bicep, da li izašao nešto. Ništa, no ravno. Neviđeno nešto. A znači ujutru u sportnom centru footing 7 km. Tu smo dobro trčali. Znam da su nam ovi stariji tijek još je dobio batine od jednog što se guzi uz Ducija. Duci je dobro trčao i niko nije za njim trčao. Svi su sekli ovako. A Tvigi za njim. I dobio on šamarčinu, nemoj da se guziš, nemoj tamo da, da se praviš i da se uvlačiš u dupe ovim trenerima i tako. A mi, znači, ujutru imaš footing, 7 krugova po kilometara i 205 metara ili 6 krugova po kilometara i 205 metara po nekoj trinji, teško trčati. Pa doručak, pa prepodnevni trening, pa smo mi onda, dođemo i ovi iz kraja, klinci, igramo tenis, futbol, znači ne skidam patike. Pa ručak, pa mali odmor, ništa ne skidaš. I uveče, onaj trening koji traje na besvesti. Sve smo mogli. E mi smo, kad ne dođemo iz kraja, od Tvigi, ja idem u teretanu. I znam da smo u jednoj salici dole, koja je velika kao ova soba, možda malo veća, ma ne ovolik. Bio je Trifunović, Kovačević. Džudista, čuveni svetski broj jedan. Umro je, nesretnik. Bio je, kao mlad je umro, bio je japanski majstor. Znači, u Japanu je drao se, bio svetski nivo. On, Mate Parlov, treniraju na rock'n'roll ploče koje pušta sin Duška Bogdanovića, trenera bokserske reprezentacije, donu neki Toska gramofon mali i pušta neki rock'n'roll i oni skaču. To malo nije prilično uskočeno, znaš, ali skaču po ritmu. To je ubistveno teško. I nas dvojica uđemo s njima. I mi to lakše izdržavamo, ali to je strašno teško. Razumeš? To je jezivo. To je ko da skačeš i da udaraš rukom 3 minuta, to toliko traje. E to smo dozvajali sebi, tako da pričalo se, ova dvojica baš treniraju i to su objašnjavali kao ambiciju. I onda smo, nešao se prvi put za seniorsku reprezentaciju, kad smo zaigrali, to su bile neke mediteranske igre ili neki turniri. To je kad ste zlato osvojili, ali tako? Da. Mediteranski? Da. Da, u Izmiru, da. To je bilo, jer ja sam ono svetsko prvenstvo u Ljubljani 70. Ja sam kao juniorski bitio čekao, na nogama sam navio, ja sam navijač bio, sam plako. Ne možda veruješ, gledao televiziju, ono, nisam veruo. E kad smo išli u Izmir, malo vremenski, malo da uvremenim sve to, kad smo išli u Izmir na takmičenje, mi smo se vakcinisali od svih mogućih bolesti. To je isto bilo kad smo odlazili u Atinu na juniorsko prvenstvo. To je bio Orijent. Normalno, to nije sada, nije ovo sada. To je bio Orijent. Znači, dobili smo vakcine od kojih 2 dana nismo mogli otvorimo oči, temperaturu. Užas. I odemo u Izmir. Da igramo mediteranske igre. To je za neke nivo olimpijskih igara. Spavali smo u nekoj
kasarni, onaj kreveti svi izdubljeni, ispišani, ono, kako ti kažem, impregnirani. Da, da, ja. Spavaš po 20 sobi, to nema. Igraš napolju, nešto u hali, nešto napolju. I znam da je Ranko poveo mladu reprezentaciju, a po kazni je poveo Šolmana i Jelovca. Zašto po kazni njih, ne znam, nešto su radili. I kad smo pobedili u finalu, Ranko nam svima plati pivo da pijemo. Ranko nikad nije dao igračima pivo. A to je neka mala piva ovako. Svako popio po dva, ubio se. Kumbaševik. I kaže Šolman ovako kao stariji drug, kaže, i ja sam prvu medalju uzao na mediteranskim igrama, ali se nisam napio. A mi, gidi, pa onda dođemo u sobu, porazbijamo Latifa porazbio sva stakla. A Zeka bio zaljubljen, pa šeta po... Sad nemoj, nećemo pričati. Nećemo pričati. Što mu je sipao Latifa vodu vodu u krevet. Voda nije otišla, nego zaravnio čaršafom i Zeka dolazi. Opet. Zeka dolazi i sede u krevet i on čuje spljusku u bazen. I samo se diže i odmah znao ko je. I uvati Latifu da mu steže kragu. Ma to je bilo. Pričemo Zeka... Zečević, naš drugar. Tako je, da. Igra za reprezentaciju, dobar igrač. Da, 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 nego samo... Odličan igrač. Ne znam da li će gledati, znati u kom... Zečević, Žarko. Da, da, Žarko Zečević. Onaj sportski radnik, ekonomista, bio odličan igrač. I... tako da... Bila je to ovdje... sećanja, to ne viđao. Tad sam vidio prvi upoznao Veru Nikolić, pokojnu Snežanu Hrepevnik. Rvače neke, boksere, tim mediteranskim igrama. To je bilo baš... Baš na svaki ideš. Kaže šta, to je neka mini olimpijada, ti si bio učesnik ne, i... Da se razumem nešto, kad kažem nekom od sportista, to služi kod nas u zemlji je bilo da se razvijaju mladi sportisti, znaš, pošto nama to nije bio, da ne vređamo druge, ali nije bio neki nivo naš, skoro u svim sportovima. Mada za neke zemlje u Mediteranu to je bilo, boga mi, vrh, nisu mogli da prođu dalje. Italijani kad pošalju jako reprezentaciju, pošto oni igrali košarkašku, to je već, razumeš, Grci nisu bili jaki, onda Turci nisu bili jaki, nije to bilo tako, ali tu je služilo za mlade igrača da se razigraju u raznim sportovima. Ti si bio učesnik i ove olimpijske igre 72. Olimpijske igre, da. Tako je. Pa mi smo kao u tom formiranju, Ranko je volao da vodi reprezentaciju, mi smo par puta bili u Južnoj Americi par meseci. I tamo učiš da igraš. Jer igraš proti Brazila koji igra na jedan način, proti Argentina na drugi način, Peru na treći, ne znam koje sve zemlje, tako. I ne znam gde sam prvi put video, kad sam pričali malo pre o američkim školovanim igračima, Dominikanu, kad su izašli na teren, kad su počeli da kucaju, skaču ko leti gume, to nije normalno, ja sam ovako zimno, ne zagrijam se. Ranko kaže, dugi, zagrej se, to traje samo 5 minuta. Ja znam, majke. I ulazi Nikola među njih i digne, ono, svi 10 skoča gore. I ovi sklupi su skočili na fintu. I popadaju dole i postaka nisu skakali. To je trajalo 5 minuta i odereš i ono, 4 stavnika. To je ta razlika u načinu igranja i svemo. Nikola nije bio fizički kao oni, ali pamet. Da, ali pamet. Da. Jedna finta je rešiš. Mi smo se formirali u toj Južnoj Americi. Naučili smo da igramo. Odeš iz Brazila, odeš i omršavaju da ne viđe, ono slabo jedeš. Sve to šareno, lepo, ono slabo jedeš. Pređemo u Buenos Aires, dođemo u jedan klub, onako sa aerodroma, jedan klub na teniskim terenima. I ovako, to ne možeš zaboraviti.
i onako gladni i umorni kođavo. I oni donesu, a ovako je sedeo Rukavina, ovako Buštur, ovako Tvige, ovako ja. Blagoje Georgijevski pokojni. To je Buštur. I Skoplja, moj dobro, naš dobar prijatelj, Tvige Iković i ja. I ovaj, a ovdje Rukavina, Rukavina kod devojčica. Mnogo je fin dečko, mnogo. I donesu jedno, jedan tanji, sa brdo mesa. Ćevape, pljeskavice, ne znam šta već bio, kobasice. Mi gledamo, ne možda verujemo. Ovaj beli bubrezi, ovo. I Rukavina pitao šta je ovo. I neko mu je rekao, ma muda od i on gadljiv, kurno, mi pojedemo sve. Ubili smo sa tlope, mislim, neviđeno, smo smršali, neviđeno. Ovaj i tamo da se dignemo da jedemo, to je bilo predjelo. I donesu one, naš tanjir ponošnice koji crtani filmova. I Boga mi sve smo pojeli. Teli povraćamo posle, sve smo pojeli. Koliko smo izgledali. I ugojimo se po 8 kilograma u Argentini. Za ne znam koliko, 25-6 mjeseca. Kaže Ranko, vidite, ugojili ste 8 kila, vidite kako brzo trčite i jaki ste. Isto kao Argentinci, onako debeli, masni, ne definisani mišići, ali jaki, brzi ko zmije. E to je taj način igre. Znaš. A to je samo bilo da se, ovaj, što bi se reklo, priviknete ekipa da se upoznate za sljedeći stepenik. Da, to je, boj, to je bilo užasno. Mi kao še hoteli, tu već digneš šetnja, upoznali smo gradove, ma svašta je bilo. U Riju smo bili dugo, pa San Paolo, pa onda su nas u San Paolo jurili neki, kako da sad kažem, ovi gej populacije. Da budem korektan politički prema LGBT. Politički korektan, tako je. Politički korektan. I jurili su nas iz jednog parka da se skupio nedeljom i došli kod nas i mi okrenuo si jelos, dobro, koga hoćeš? On kaže, pokaza na mene, živi me sram do dan danas. Ej, a ne vidim. Ali dobro, ostalo je anegdota za prepričavanje. Da, pa zezuju mi dan danas kad bi vidio. Jurili su, tebe su jurili, kaže. Ne mene. Ali, bilo je utakmice. Pa onda igraš, u Argentini igraš na jugu, tamo hladno, idemo zimi, po njihovoj zimi. A ideš na sever u Tukuman, tamo toplo. A sve isto, isti gradovi, 400 puta 200 centar i na 100 metara ulica, ovako, prva kvadra, druga kvadra, tako kad se probudiš, ne znaš u komci gradu. I sećam se, u Bahia Blanca je južni zaliv. To je najjužniji grad gde smo bili, ispod Mar del Plata. Ima dosta naših onih emigranata, što Ustaša, što ovih i drugih. Znaš, oni se tamo druže, rade, žive, život je nemilosadan, to sve spoji. I mi igramo u jednoj hali koja ima one keramičke pločice protiv dole. Tako malo veće, i nemate ovdje. Tamo. I pošto je zima, uveče malo zahladilo i one malo se orosilo i klizavo. A oni izađu na teren ko svi Argentinci. A sad fazon je ne. Nismo tu putovali autobusom, tu smo išli avionom. Zato što jedan put nismo mogli da idemo avionom, pa je predsjednik da bi pokazao nije mogao naći avion, sa ženom i čerkom sedeo s nama neki bogati Lopez. Sedeo u autobusu 24 sata. Da pokaže da ne može da se ide, bude poštovanje prema nam. Kroz neko blato, neko jezik. I izađu mi tu prvu utakmicu i Ranko mislio da će pusti nas da igramo, klinci. Još, oni izađu u nekom šarenom sastavu, izađe ja, momak koga su pokupili u kafanu.
Te priče sećam, zove se Bonacesi. Italijansko poreklo, lepuška, plav, malo stariji. Spustio čarape dole i gleda ovako ko majmunče. Visok, boga mi skoro ko ja. A je počeo, otomica, kad je počeo, a njega izvukli iz kafane. Kad je počeo da nas leši, jebate, da trči, da daje koševe. I oni nas dobio malo krađu, dobio jedan razlik. I sad tamo nije bilo, kako bio neki, neki njihov državni praznik, oni odmah zakažu revanš, pitaju Ranko, možemo sutra revanš da dovedu televiziju. Jer, znaš, i Ranko kaže, jao što nam je radio, kako vas nije sramota, on je vas bio. A stvarno, Argentinci vole da biju, ali su dobri jer čute kad, kad im vraćaš. To je... Ne pune se. Ne, ne, ne. Drugarski sve. Kada se završi tomica. I sutra da mi izlazimo, došla televizija lokalna, pa se to prenosilo ne znam gde, kakvi su bili sistemi odmah, da se vidi u Buenos Airesu, u centru. I normalno Ranko napali. A ovaj iz kafane otišao posle utakmice u kafanu, nije mogao da izađe drugi dan. Razumeš? Bonačes. Uglavnom, oni izađu u tom sastavu. Doveli još jednoga, neki, zove se German, visoki centar. Argentinac, German bilo ime, da je igrao, ali Ranko napali Žareta i Vinka da ih biju. Ubili smo ih, ne znam, oko 60 razlike. Sad je problem što je ovo bilo na televiziji, a ono juče kad smo izgubili nije bilo. To je... Loše su se predstavili svoje... Loše, je, kako pričate da ste dobili kad ste izgubili na televiziji? Hoćemo da skočimo su, na... A ovaj, e, tako se formira tim za reprezentaciju. Aha. I onda je bilo... Sad igramo 72. godine prvenstvo, ja sam igrao dobro, na granici reprezentacije. Nisam ja nikad bio noseći se, u Indijskoj jesam, ali ovo nisam. I pošteno, da, napred, nikad se u reprezentaciji nisam uspao nametnem. Ja sam bio igrač koga je trebalo čekati i da je ostao Ranko, vjerojatno bi me sačekao. Nisam bio taj koji je bio toliko čvrst da može se nametne u reprezentaciji svoje autoritet, svoje. Nisam bio karakter, recimo, nekog Prada Lipigića, koji umeo da se nametne, ali imao i pratnju Partizan i dvoje drugare, Kiću i Moku i sve to fenomenalno funkcionisalo. Ja sam došao među formiran tim stariji i oni su držali sebe, svoje, svi fantastični igrači. Tako da nisam imao vremena da nisam, nije mi, možda i nisam bio kvalitet, pošteno ti kažem. Razumeš? Nisu oni protiv mene smeli da igraju kad igramo jedan protiv drugog. Ali, i onda dođe poslednje kolo prve te lige, 71. 72. Zvezda prvak. Mi igramo protiv Lokomotive u Beogradu i dođe Ranko i kaže, Dugi, ako nadigraš rukavinu, ideš u reprezentaciju. Na šta znači to preutakmiš? A verovatno i to je njemu rekao. Znaš, u hali sportova imaš ovako slačionice. Da, da. Ovde i ovde. Verovatno to je njemu rekao. I krene utakmica. Znam, Piva se vratio iz Amerike. Dono neke dresove koji grebu crveni sa crnim ovako do ovde rukavi. Mi se obukli, to je jedini put da smo igrali njima. I krenemo. Lokomotiva malo stariji, počeli nešto se dokazuju, rukavina se vezao, valjda je to njemu bio vezivanje, mene kraj, još sam ušao dva puta među pet njih i prikucao i sad čekam Ranka. Nadigro sam rukavinu, a rukavinu je prijatelj. Ne znam da se vraćamo na ono kad je ustao sa stola da ne jede jer je Laza Lečić teo da kazni nas. Pričali smo o tom iz junior reprezentacije. Hrabrost. Ne znam da li bi ja tako. Krali smo neke lubenice i onda diplomatski skandal u Atini na Evropskom. Došao ambasador, šta ste krali lubenice, velike kova šolja. Nismo ni otvorili ni jednu. Jednu smo otvorili. I uvati nas policija u okviru kampa gde smo mi bili zatvoreni. Sada nismo. I sutra dan ujutru na doručku. Laze kaže, vaši prijatelji nabroja mene, Srećka, Gogeta,
ne mogu da ručkuju s nama, jer ili ne možemo da ručamo, više sam zaboravio. Jer su napravili eksces i Rukavina ustane i kaže, e, ako ne mogu, oni ne mogu nija, neću nija. I svi ustanu. E, Laza dobio tim, otvorio ambasador. Dobio tim, napravio tim, da, napravio da. Hemiju. Da, da. Evo, suzemilj. Nevjerojatno. I sad, ti protiv takvog igrača treba da igraš, protiv Rukavine treba da igraš. Fantastičan igrač. Fenomenal. Samo je igra malo bliže koša od mene, ne trči tako, znači, drugače. Fenomenal igrač. Čovek, gromad. I sad, počnu pripreme. Mene pozove, ono, još nas ima. Bio i Zeka na pripremama, još neko, 14 nas je bilo. Još se tu ne zna, visi. Ja sam tamo, računam da sam 10. 11. otprilike. Ako nema neke utice. Znaš, tu je bilo i dosta jaki očeva, pa nešto kao važilo, na primjer za Zeko je važio da ga gura otac, a neće da kažu da je bio odličan igrač. Bio je fantastičan igrač. Mislim, sramota je mene da ovo moram da ispravljam posle 50 godina. Bio odličan igrač i igrao je za jednu godinu, sam znam koliko vredi. To isto je važilo i za Kapiđića koji je bio fantastičan. Mislim, to je linija, znaš, partizanovci pričaju o ovom, zvezdaš i ovom. To je bezobrazluk prema čoveku koji mnogo vredi. A on ne može se pravda. Evo ja i pravdam u svoje ime. I igram neki turnir, prvomajski turnir u Čačku, ja igram protiv Brazila. Bio Biratan, čuveni. Ja, čovek majmun sa rukama do članaka. I ja skočim i 8 puta mi lopta, zažmurim loptam i 8 puta upode ruke. Ne baš 8 puta, ali kad imam sreće. Ne upišem se uopšte. Opa. Majke mi se ne upišem. Ali skako ko lud. I Ranko kaže, to je dobro. Ja rekao da ga vide ovi moji iz krsta, svi su me zezeli za tu utakmicu, bilo na televiziji, znaš. Dugi žmuri, onda mu lopta upode u ruke, kaže. A koš ništa. Pa rekao, tako je bilo, tako se desio, ne vidite loptu. Nisam ni pokušavao nešto, se ne sjećam da sam... Uglavnom, u Beogradu je igrao neko drugi. Ranko je već imao sastav za olimpijadu. E, fazom je bio što smo mi mislili da ćemo idemo u Južnu Ameriku opet. To je bilo dogovoreno. I na... Znači, u slačionici pre utakmice protiv Italije, mislim, u hali sporta u Novom Beogradu, ja u odelu, naš, sakom, rolka i Ranko kaže, mislim da je Živković bio 14. igrač. I Ranko kaže ovako, ovo su njegove reči, dobro, mi smo završili jedan ciklus, sad postoje pripreme, u Kinu i na olimpijadu ide Dugi. Ja se hoću da udarim u vrata glavom, to je neviđeno koje je, znaš, čutim, stisu zube ovako, a vi ostali se borite, to je mislio njih dvojica ili trojica, borite se, pa u sledeći, ne, mislim da se to znalo, ali je bilo ono u Kinu, kakva Kina. Ja izađem napolje, tamo bio neki Joca Domer, koji je mnogo volio Radnički. I ja mu kažem, Joco, ja idem na olimpijadu. Ja. On mi podigne ovako. Majke mi, kod njega smo držali stvari u sobi, on je spavao u toj hali. Kod njega on nas čuva. Čuva nas je od svega i svačega. E, i sad je fazan, znate Borišića, predsjednika Evropske odbojkaške federacije. On je moj drug, prijatelj već 200 godina. On i ja smo igrali loto. Zajedno. I to onaj kad se prepisuje na listićima starim. Nemaš ovo kopiranje po mašina pa to čita. Nego svaki put si morao svaki list da prepisuješ. I on je našao neke skraćene sisteme.
I to je popunjavao Nige Mrzelo, on je jako Srbije čovjek i temeljan kad se neće uvati. I nadam se neće se naljuti što sam ovo rekao, ali to je činjica. I igrali smo neke skraćene sisteme i on je išao na izvlačenje brojeva. To je na uglu Nušićeva i blizu Nušićeva i tunela. Ne, to je Nušićeva i Dečanske, ona Moša Pijadešća brojka. Znači, na uglu one zgradi Lutrije je bio jedan, sad je još uvijek je reka ekspozitura Lutrije, ali to je bilo malo veće prošljenje, tu sediš i izlače brojeve onako starinski rukom i svako je mogao da proveri brojeve. I ja sam bio jedan put na to izlačenje, to je urnebes od izlačenja, se tu više, tu su se kockali ljudi u par nepar sa ogromnim štosom para. Po 5000 maraka, dolara, ne znam. Čovjek izlazi zelen, kaže, debakl ne para. Znači, od 10 brojeva izaš. I se Bora to pazio. I sad ja idem, i oca, ja se zgrlio, ja sad ne smijem da uđem u halu, tresem se, mora da kažem, mojima. I imaš tamo, ako, jesi bio u hali na Uberu? Kako nisam? Pa jesi bio. Imaš tamo, pa ideš malo kao rampica, penje se ovako. I ja već zalazim glavom, ide Bora tuda, Dugi, dobili smo 20.000, 15.000, 10.000 maraka na lotu. Sada gledam da li ima krivena kamera, da li me neko zajebava sa reprezentacijom i sa parama. Neviđeno je. Ja nikad u životu nisam dobio. Više smo para vratili. Bi. Ja rekao, stvarno, evo vidi, kaže. Ne, on je, mislim, da ne pričam o tome da je pošten čovjek, nego jednostavno on i ja smo igrali. Rekao, Boru, pa kaže, idem ja da uzmem, pa ću donesem. I on ode, uzme i to su pare bile za jednu svatbu i jedna Evropa, nije bitno, putovanje. Tako smo živjeli. Ali to mi se sve desi od pola sata. Ja izađem na teren, tu sam idu rukavinu, on mi čestita svaka časta. I onda počnu pripreme. Ali u ponedjeljak prijemu u ambasadi Kine. Šta ćemo u Kinu? Ne znam. Šta ćemo da naučimo u Kini? Ide muško-ženska reprezentacija. Mi odemo u kineskoj ambasadi. Je bila onda do škole Vladislav Rimnikar. Baš tu. Iznad. Kineska ambasada. Sam rekao reprezentacija ili ambasada? Kineska ambasada. Ambasada. I tu prijem i mi se spremimo i ne znam, posle 5-6 dana treninga letimo za Kinu. Beograd, Moskva, Moskva, Omsk, Omsk, Irkutsk. Irkutsk, Peking. I dolaziš u Kinu u najegzotičnije vreme. Kulturna revolucija, pitaj starije da znaš šta je to kulturna revolucija. Najubistveniji režim u istoriji sveta. Samo su marširali ulicom sve zamandaljene banke i hoteli. Svi obučeni u sivo, nigde automobila, sve bicikli. I mi smo jedan retki nacionalni timova koji je tamo ušao. Da igramo. I onda smo, izađemo u halo, ovako halo, 18.000 prima. Mi izlazimo odavde ispod tribine, a Ranko nas naređa ovako i kaže, zamolili su da malo kucate. I onda je dingin glavu i samo što nije pao na svest. Ovde, koliko ima 18.000, znači ovde 7, ovde 7, ili ovde 6, ovde 6, ovde 3, ovde 3, puna ova. Mi smo se toliko uplašili da su oni nasmijeli. Tamo nasmijeli, nisi smeo u to vreme da navijaš puno za svoje. Oni odmah to pominju preko mikrofona. I onda se sećam da smo gledali jedan snimak Kina-Albanija. I ovaj, Kina vodi 1-0 pred kraj utakmice, a sve Denver hođe i malo gore. I Kinezi se otvorio da je Albanac prođe kroz sredinu da gol, da gol, da bude 1-1. Ma mislim, ali nije svuda bilo isto. Na severu su volili da se biju malo, na jugu da se takmiče, ali sve to nije ništa. Kad izađe Ćoso, on umro strah. Jezi. I to nama bila egzotika, ali smo toliko nazadovali, toliko
izgubili, znaš, kad izgubiš mjesec dana, mjesec i nešto. Pred olimpijadu. Pred olimpijadu. I onda smo imali postoga pripreme Voglu, pa nije Voglu. Da smo bili postoga, smo bili nekim pripremama, pa nešto u Italiji, ali smo izgubili dosta od... Da smo išli u Južnu Ameriku, pucali bi o snagi. A zanima me sećanje na tu olimpijadu. Pa to je bilo, to je naj... Na svakidašnje olimpijada bila. Mi smo otišli tamo, bili smo 25 dana u selu pre olimpijade, ne bili, igrali smo stalno sa Kubom. Trening utakmice. I stalno smo mi dobili 30 razlike, 40 razlike. A oni su imali neki tim koji je formirala Rusija, pa neki Čape centar je prenosio loptu. Neki Herrera, Urgeles, Roberto Herrera, stravičan tim. Nisu bili mnogo visoki, ali su letigume. Malo američke škole, ali to na strahovite. I mi smo ih stalno drali. Oni su posle bili prenosni takmići. I sećam se da je tu bilo, da je tu prvi put se pojavile neke Adidas, Puma, neki koji, ja mislim da je neko od naših igrača dobio pare da igra u Adidasu, a da je Buštur izašao s Puma patikama, da je bilo strašno na utakmici. Mi smo dobili patike, dosta pari patika, nismo dobili pare, nismo ništa. Onda smo igrali tako šareno. Nismo bili ubedljivi. Bili smo jaki kao tim, ali nismo bili ubedljivi. I ja nisam ništa pokazao. Mislim, sve to bilo košarkaši, to je, ja sam prošle olimpijade bili drugi, očekivalo se. Mogli smo i ovdje, bez obzira na kvalitet igre. I onda smo došli da igramo utakmicu protiv Puerto Rika. I da danas sećam te utakmice. Igrali smo posljednju. U tom programu neki naši su došli da je gledaju. Uvijek smo se gledali međusobno. Mi smo gledali Atletiku. Sad smo gledali sve što smo mogli. Boks, gledao sam boks. Sad sam vidio prvi put Stevenson. Gledao sam boks zbog nekog Amerikanca koji je tuko Belića od Velasquez. Fantastičan boks. Prepodne nikog u hali. Kad izlazi, a bio jedan, ovo je digresija malo, bio je Amerikanac Bobik. Belac koga su pravili da bude prvak sveta u teškoj kategoriji, jer Amerikancima još u to vreme stalo do te rasne diskriminacije, podsvesno. Ray Bobik ili tako. Plavogan je jako zemlja, mišića sav. I sad on da boksuje protiv. Izlazi Kubanac, Bobik izlazi na teren sa publikom 10 ljudi, oni oko njega, idu njih 6-7, oni ide, oko sve, što da, vole, da, što da, ti da, si vjerojatno video. I mi sad čekamo, moj kum kaže, ajmo kući, ajmo u selo, ajmo u Majo, kraj da vidimo i ovo, pa ćemo. Izlazi Kubanac. Tok, uniforma, mislim uniforma, dres običan, ogroman čovjek, lepko slika. I gleda ovog. Amerikanci gleda ovako, gleda. Nikako ono ružno, ništa. Samo gleda dugačke ruke, ono, ovaj skakuće, zagreva se ovaj ništa. Teofilo Stevens. Jebote, ali ga je tuko. Nije teo da ga nokautira. To u životu nisam vidio takve batine. Ej, nije teo da ga nokautira. On ga je udarao. Pa taman ga nanišan i onda pjuc i sutradan ovaj iz meča izađe sa ovako naočarima. Sutradan smo ga vidjeli pošto je preko puta naše paviljona preko ulice bio američka administracija. On dolazi sa naočarima ovolikim. Ne vidi naočare. Pa ne, stavili mu prave naočare da se ne vide to belo. I otišao je, kakav profesionalac, otišao je radi na pumpi. Nema to. To u životu. Ta sam prvi put vidio tako nekog. I bio je Amerikanac 204 kila. 204 kila? Rvač. I sve je ovako uvati i tuče dok nije došao jedan
istočni Nemac i uđe mu u noge, podigne ga, kako je podigao 200 kila, nije mi jasno, kad je ovaj pao, jebote, odmah kraj, nije bilo nije. Ta olimpijada ostaće upamćena i po ovom skandalu? Čekaj, završimo, ovo je samo digresija bila, na to, okay. 72 godine imam dosta pameti. Uglavnom mi počnemo protiv tog Puerto Rika da igramo. I mi vodimo prvo poluvreme 10 razlike, bilo je 68-58 za nas. Kad su ovi naši otišli da večeri, da sam zatvorio onaj restoran koji je blizu, ima jedan koji radi celu noć, klopa bila fantastična, smešta je bio fenomenalno, to je jedan sistem sa automobilima ispod grada. U Minhenu to je pravljeno kao budućnost, neki habitat u budućnosti. Normalno toga ništa, sad samo drogiranti smešteni, znaš, leče se i beskućnici. I oni odu. I oni, a ovi izađu na teren, ništa se nije desilo. I počne neki kruz, znam da imamo velike cipele kutiju, centar, s 8 metara ovaca, nisu, trojke su bile. Pa ti Čose, Čose namaz ga drži. Kaže Ranko, Čose drži ga, pa kako ako odem na njega, vidi dakle, on puca, kaže, iz olimpijskog sela. Onda je jedan mali Rivera, ko Jimi Hendrix, ovako ko su imao, prođe pored Ducija, tup, tako mali uz aut, i oni daju 10 poena za redom, Rivera, Blonde, Cruz i Kol. Njih sam pamtio. Taj Kol pređe centar ovako, majke, šutira 4-4. Tup, i oni nas dobiju. Mi dolazimo u selo, niko nas ništa ne pita. Kako je bilo, pa izgubili smo. Ko bi izgubio? Niko ne može da veruje da smo izgubili. Ali, mi vozili smo nas dva vojnička kombija i mi sad idemo iza hale u kombi, Kaponja i Rato idu na kontrolu, da vade krv. Ja sam mislio, ne, ja sam posle drugi utakmice. Da vade krv. Ovako je na rampa u garažu i ambulanta velika i otprilike opremljena, ko slabije opremljena veterinarska ambulanta ovde. Tako izgledalo. Znaš, mislim. I već su toj ambulanti uvatili ovo Kola da je drogiran. Dopingovan. Kaponje izlazi, drži ovako trenerku preko glave, ide prema kombiju i kaže, dole je neka frka. Znaš. I mi dolazimo u selo i Tavčar neki generalni sekretar olimpijskog komiteta, ko je od vas bio drogiran? Ranko kaže, nas niko. Onda je kaže, Puerto Rico. I brže, bolje, da si rekao, britva, odmah. Te dozna, prego smo otišli u, ili posle večer, da je Puerto Rico naši dopingovani. Taj kruž je bio dopingovan 100%. Rivera 100%. Blonde bio najbolji igrač, on bio američko, možda nije, jer je bio. I mi se isto već sastanemo, Rato organizuje sastanak, ne igramo, ako ne kazne, jer su kažnjavali za doping. Razumeš? I nismo otišli na spavanje, uglavnom dogovorimo se da se ne igra. I sutra dam ujutru neki Ivanča, bačač kugle, kaže, upali rezervelci, popili. On je prvo rekao pola ovih Palestinaca tamo. Ne, upali Palestinci i pobili sve Izraelce. A mi smo bili smešteni u paviljonu, pa ulica, pa Amerikanci, pa jedna velika pista ovako na sredini, pa iza još jedan paviljon, pa iza Izraelci su ih čuvali. Znali su oni da je to frka, znaš. Mi izađemo u terasu, odmah se prekidaju igre, mi izađemo u terasu, kaže Ivanča, sve sam video ovde, ima ovi tamo helikopter, je sletao na tu poljanu ispred nas, gde se dizale zastave. Ma ništa nismo videli, to je priča za malo deco. Uglavnom se taj razmak između odluke i da ćemo da igramo protiv, počeo razvlači malo. Nemci to srede, za dva dana kako sredili, među nama bila rašina, priča su i sve pobili preja, jer unutra je bilo 9 Izraelaca, neki palestinci u helikopteru, da helikopter nije došao na aerodrom.
Znaš, oni kažu da je palestinac neki bacio bombu u helikopteri razne. Znaš, i uglavnom to je dva dana, tri dana nije bilo ničega. Za ta tri dana počinju priče. Svako ima svoje osjećaje, ja imam svoje osjećaje. Mi nikad nismo bili politički zreli. Tad smo politički postupili kako treba. Generalni sekretar, se kaže FIBA, tako? FIBA, da. Bio je Jones, William Jones. Jonja smo ga zvali. Koji je svaki šest mjeseci menjao naslednike. Znaš, ovom obeća, ovaj pogine od posla, pa onda obeća nekom drugom. Pa to tako radi, tako funkcioniše, znaš. Ali je digao košarku, on je i približio evropsku i američku, veruj mi. Njegov cilj je da najbolji Amerikanci igraju te olimpijske igre, to postignut malo kasnije njegovog odlaska. I počnu, zovu iz kluba ove koji su dobro plaćaju, Jelovac, Ćosa, Nikola nije ništa rekao. Ali mislim da su njega zvali iz kluba, jer su pritisnuli ove partije, pritisne Lokomotivu, oni zovu Plećaša, moraš igraš, nemoj di. Jer mi nismo bili jaki u međunarodnim organizacijama tako. Imali smo strašno dobar tim, možda bi mogao da bude bolji ili smo mogli bolje da igramo, ali smo bili već zasegli u neku prvi red svetske košarke. I Ranko je rekao, morate da igrate, pa pustite vi to, nama je u glavu, ajde pobedite Ruse, a Ruse ne može da pobediš. Povedu 2-0 i dva razlike za njih na kraju. Izubijaju te. Jezivo kako su tukli i kukaju kada ih biješ. To nisam u životu vidio. Igro i Andrejev, i Žar Mohamedov, i Voljnov, i ma puno, sve tako. I onaj moj vršnjak, Aca Belov, koji umre na kraju, pa Sergej Belov. Ne možeš da ih pobediš, ne možeš da im priđeš, ne možeš. Polivoda, jedan centar, 196, građen ko ovaj televizor širok. I noge ovako. I stane na centra i ovako se okrene, i sve to sporo. I gurno ovog centra pozadi, dođe do koše, da koše. Ako mu priđeš, on gurni i drugog. Sa trećim se već malo. A jezivo je jako. Uglavnom, govorimo o Kuba, bio je fazan da ako se poniši naša utakmica, Italijani neće da igraju. Oni su bili jači u međunarodnim organizacijama, jer oni su imali šansu da pobede Puerto Rico 17 razlike da ide dalje, na prvi krug. Mi smo njih dobili, mi smo njih dobili lako. I taj Cruz i Rivera se nisu upisali protiv Italije. To je baš bilo evidentno. I Italijani dobiju, kazne ovo kola, a čuo sam priču isto da je Puerto Rico bio domaćin sljedećeg svjetskog prvenstva, pa je sramota kazniti ga, isterati ga sa, znaš. E sad, zašto ovo govorim? Ovo je moje mišljenje i mogu ljudi da se ne slože sa mnom ili da se slože, ali je činjenica da ovako, ovo su fakti, ovo politički izvještaj. Posle tog događaja, generalni sekretar je postao Bora Stanković, mjesto Jonesa. Znači, on je 72. godine obećao Bori i 75. 6. Bora postao generalni sekretar FIBE. Raša Šaper, doživotni predsjednik tehničke komisije FIBE, i Nebojša Popović, neki član u FIBE koji su drmali, pa smo mi sve supporte, sve gurkanje u leđe imali zahvaljujući njima. Što je po meni dobro odrađeno, jer nismo imali snage, jer da nismo teli da igramo, kazali bi nas. A stiglo je već iz SK Beograda, nemoj da vas kazne, nemoj, ja. Igrajte pa kako bude. I možda se vadiš, nije bio dobar tim, dobra forma. Uvijek imaš opravdanje, nismo trebali u Kinu, nego trebalo u Južnu Ameriku i tako. E, nam da su se vratili kao peti na olimpijadi, to je bilo sramota onda. Poražavajuće. Po rekoj kiši. I sad, majka kiše, sad tad je bio fazan,
poređaš ovako kofere i prepoznaješ svoje kofere, znaš. I tad je veliko zezanje bilo da ideš i pokažeš neći kofer i onaj posle traži kofer svoj kolut. Međutim, na tom jedini Duci nije teo da igra, ali on nešto bio u sukubu sa Rankom, znaš. I on kaže, ja neću igrati dopingovima i otiše, naravno. I mi u redu pokazujemo svoje prtljage i ostaje jedna torba, piše Mohamed. O, palestinci, ovo Mohamed. Došla neka interventna policija, naša protiteroristička, da pa, strah, u strahu su velike oči. I mi dođemo kao peti, to je bilo sramota bila. Mislim, sramota, ajde, peti je mesto, peti je za ljudi. Dobro, ali tako se doživjelo, vjerovatno, prethodne godine je bio bolji rezultat. Da. Mislim, prethodne igre, pa je sad, pored svega toga što se izdogađalo. Da. I onda, što tiče moje reprezentacije, ja sam još sljedeće leto išao u Južnu Ameriku. Odigrao sam fenomenalno to prvenstvo sljedeće kad smo bili prvaci. Ja sam dosta napredao tim pripremama, koje, kako god da su. Znaš, došao je malo jačo i... I onda je Mirko, čuo sam da nije teo da me vodi, pa da me vodi, kako smiješ da ga ne vodiš kad igra strašno. E, ja sam otišao na turneju, nije me puštao da igram. Pustio me u Riju na... Već u Riju, na San Paulo. Prvi turnij gdje sam dobro igrao. U Riju. I onda počelo sedenje na klupi, ja vidim, čak sam jedan put izašao s utakmice, pa su me pomenuli. Izašao s utakmice pre kraja. Vidim da neće da igram. Tu su mi ovi iz Jugoplastike. Bio sam sa Jerkovom u sobi. On me kao bario da idem u Jugoplastiku, da pređem, pa rekao, ja ne me sramota, kažem da treba pare. Ali... nešto sam igrao, nešto nisam, ali sam se razbolao jedan put kad smo išli u Braziliju. Brazilija je glavni grad Brazila. Temperatura 40, celu noć je presedeo Teo Bratanić, doktor, pored mene. Sutra dan padne temperatura, ja prošetao. Ne, iz Brazilije smo išli u Gujaniju, to je jedan univerzitetski grad pored Brazilije. Ja prošetam i fino se osjećam lagan, znači, predmojio se ništa, bilo. I Mirko me pusti da igram takog. Samo što nisam pao. Tek na kraju turneje rekao, na pripreme neće doći gospod Netić, koji je tamo išao zbog toga što je Zagreba i što mu ga je Čale čekao, vjerojatno. Čale mu bio kapetan broda nekog. Nije bio neki reprezentaciju, vjerojatno ni ja, ne možda kaže, ali on tek, njega nismo, dali smo ga krava. Uglavnom, neće da dođu Rajko i Dugi. I svi su me pogledali, Moka. A vidjelo se da me ovaj zeze, hoću da vam ispričam. Vidjelo se da me ovaj zeze i nekoliko utakmica ne igram, pa onda puno utakmica sam igrao. I sad u Peru neki festival košake igramo protiv Perua baš. Oni, mi plavi, oni beli. I počnem utakmica, ne znam ko je počeo od nas. I sad Mirko kaže, Prajo, ajde. Prajo dolazi, skida dres, on beo. I ide prema sudiji, hoće da uđe. Traži da izađe, ne znam ko. Sudija kaže, za koju ekipu igraš? Kaže. I Prajo se ovako okrene po zeleni, onda ja uđem. I ja nešto malo sam čeprkao, nisam loše odigrao, ali sam odmah se vratio šoma, nema veze. Moka kaže, ja sam svoju radio, ti vidi.
Pitao ga pravi, u kakvim dresovima igramo u belim. To, i ovaj, kao da mi pomogne. Uglavnom, u sve moje opravdanje, ono što su neki besni na, na Mirka Novosel i tako nešto, ja mogu da budem besan, stavio jedan zarez, jednu ogradu, pa možda nisam bio kvalitet za nametanje u reprezentaciji. Što dozvolja. Jasno. Bi sam mogu kažem, ja sam bio bolji. U, u direktnim obračunima bilo je tu razno raznih rezultata, ali nisam se nametnuo. Jasno. Razumem. Da. Pa ne, to ne može svako da razume. To treba i priznati. Bio sam u nekih sličnih situacijama, tako da, da do nekle imam, imam razumevanje za to. Kako zove, privukli smo se kraju poprilično. Ovaj, imam sad jedno ovdje pitanje koje ja onako volim da, da, da pitam i da čujem odgovor na to. A to je savjet za, za ove mlade, što bi se reklo, kako bi to izgledalo s vaše strane, dati savjet ovim mlađim generacijama koje počinju da, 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 da jurete neke svoje košarkaške snove. Ovoj. Kad vreme je drugačije. I sad ja da kažem ovo sve da ispričam nekom, neko bi mi rekao, neko bi mi rekao, da mi sin rekao da mu ćale jebote Trst. A sad pričaš o Trstu. Trst je bio simbol slobode, to je činjenica. To nema veze, ali znači neko vreme da premestiš iz onoga ovamo, ne možeš. Tad nisi plaćao da treniraš. Znači, išao si svoje volje. Nije bilo toliko klubova. Nisi mogao da uđeš u klub ako ne valjaš, ako ne vredi. Ovo, nije bilo, znaš ono, kažu sad, skloni dete sa ulice, gurni ga na neki sport. Tad nije bilo potrebe za tim. Bilo je malo kriminala, bilo je svega, ali nije bilo potrebe za tim. Tako su bili drugačiji motivi za bavljenje sportom. Sport je najzdraviji, najlepši, najteža kategorija, jer je rezultat objektivan. Zna se ko pobeđuje. Broj poena, golova, metar, sekund, nema tu opisnih ocena. Ovaj trčao lepo, pa stigao deveti. Pusti to. To je nemilosrdno, to je jezivo. Znači, kad si drugi, hoćeš da poludiš. Kad si drugi. Ja znam da sam se posvađao sa... nisam se posvađao. Toliko sam povredio jednog dečka koji je oženio Višacki, ovaj generalni sekretar Olimpijskog komiteta. Mnogo dobar dečko, vaspitan, obrazovan. Veslač svetskog ranga. Bili su drugi na svetu za 0,001 hiljadite sekunde. I ja u Istanbulu im kažem, a mogli ste budete prvi? Ko da sam ga udario sekirom u glavu? Znači, to je da, toliko da. Boli da to nije norma. E sad, volao bih da ja dam neki savjet. Ja bih volao da moj unuk koji trenira košarku malo, sad peti raze, da li hvati to da, da ga ne ubije. Jer konkurencija možda ubije. Najteži je preći iz juniorskog u seniorski tim. Borba za, za mesto, za način razmišljanja, za pobedu, za konkurenciju, pobeda nad konkurencijom. Istrpeti zezanje, istrpeti... Znaš? Mislim, sve smo mi to prošli. To je, da, da, to treba sad da, da shvate deca. Da je teško. Da je mnogo teško ići na trening po snegu trolejbusom ili peške. Mnogo teže, ali lepše bilo. Lepše bilo, pa Beograd nije očišćen sneg, beo. Celu zimu beo. Pa smo mi odlazili u neke škole da igramo i da treniramo. Ovako smrza se u difu. Ja dolazim u difu, treniram do, pošto dobioš termin kad niko neće, uveć. Napolje minus 10, a ja stanujem niz Karađorđe park dole. I kupanje, kupa se ladnom vodom jer prvo se kupaju stariji. Pa šta ostane? Pa šta ostane? Ili ti onaj zavrne vodu tamo i ti onda izlaziš sa kosom koja je neko strašana i dođeš do kuće, ona zaleđena. Znam, i sutra dan opet. I da li, može, da li je to lepo
da kaže drugima ja treniram košarku, ali bilo je ono statusno, on trenira košarku, to je trenira fudbal, trenira. Nisi smio da budeš mangup. To mam posao da trener čuje da se ti mangupiraš negde i tako nešto. Velika je stvar baviti se sportom. E, to je mnogo značajnije nego učiti školu. Mnogo značajnije. Da ne budem baš toliki đavo da to bavljanje, to učenje škole, to obrazovanje kroz školu bi trebalo bude normalna kategorija. I to sad znaš da moraš vidjeti i glavu na otavu i ideš koliko imaš ambicija, mozga, želja, koliko imaš dobro profesore, nastavnike, sve da. A bavljanje sportom koje je na toj ličnoj kategoriji, želje i ambicija, je mnogo teška stvar. Da, da. Mnogo teška stvar. I deca koje se zapate, ne valje ovo što roditelji voze decu. Ja pitam, jel mogu da gledam unuka kako trenira, ne da trenira da vidiš. Ima pravo. Ja sam ja bio pristan na tamo gore na Braći Jerković, nije bitno. Ne Braći Jerković, na Šumicu. Kad su roditelji teri se pobio, prvo da Jure sudiju dobiju. Pa. E, znaš, mnogo, mnogo. Sin debeo rođen za rvanje, znaš, pravljen. I igra, igra košarku i a dobro, imaju i roditelji svoje želje, tako da oni malo verovatno... Znam, ali svi imaju Mileta Ilića u glavi ili Jokića, znaš. Ne može to tako, bre. Ne može. Jedan je Jokić od milijarda. Koliko je njih palo, aj sad uzmem sebe, koliko je njih palo, koliko sam ja svojim trajanjem uništio krilnih igrača u Radničkom, na primjer, dovoljno. Da ne kažem šire reprezentacije. Da, da, da. Gurneš ih u drugi plan i tako. Koliko je Srećko playmakera gurno? Jednostavno ne da na sebe, je dobar. Absolutno. To treba istrpiti. Želimo im upornost. Ne, strašno velika stvar. I to bi roditelji tako trebali da nastupe. Strašno velika stvar da se bave sportom. To ovako prilično trivialno deluje baviti se sportom. Da ga upražnjavaju i da učestvuju. Da steknu snagu da gube, da se ne dignu kad pobede. Da, da. Da budu svoji na svom i da budu svesni onoga što mogu da postignu. Kad to postignu, ti si u životu postigao. Apsolutno. Ne bih teo da budem filozof na kraju. Da, ali pravo ste. Za kraj, zamolit ću vas potpis ja na ovu loptu. Skupljamo potpise. U jednom momentu daćemo loptu na aukciju, pa ćemo i ta sredstva da doniramo kome bude trebalo, kome procenimo da je treba, da je preko potrebno. Evo, ovako se potpišem na loptu koju imaju Radničkom. 73. Još uvijek stoji. I dalje stoji. Ovako, na M. Damjanović Duki. Divno, lopet ćemo vratiti vamo. Evo imamo za vas jedan mali poklon od sponzora, tako da... Hvala. Biće od koristi. Pa mi koji se brijemo, može koristiti. Tako je. Veliko hvala na izvojnom vremenu, na ovim lepim pričama, anegdotama. Nadam se da nije bilo zamorno. Ja se radim. Jeste, malo. Jeste. Ali, nešto je najgore, što meni sad u jedan put, joj, treba sam da kažem ovo. To nije normalno. To su neke stvari koje te kroz razgovor krenu da... Ne, ne, ali sada mi padaju na pamet. I rekao, zašto? Nisam rekao, kad sam mogu da kažem, rekao, pusti sad. A dobro, bož zdravlje. Ja sam matar čovjek, dozvoljeno mi da bude malo i dementan. Taman posto, nema ti tako. Pre svega, još jednom veliko hvala. Želim svako dobro. Hvala i vama na mogućnosti da se malo ispričam. Malo... Pa da, bilo je. Mogu te reći. Nadam se da je vama iskreno, pre svega... Iskreno, ja sam baš, što bi se reklo, uživo u priči. Ja se nadam da je vama... Ne pamtim, pa volim da, da čujem kako je to bilo. Pa mi malo tu ime hiperbole, znaš, godine čine da ti to malo preteruješ u lepoti tog perioda, ali jeste bio lepši nego danas.
bar je bio mirniji i slobodniji. Ma ja sam odrastao u 90-im, tako da verujem da je sigurno bio... Najgore godine, najgore godine. Moja deca su odrasla, moje dete jedno 79, drugo 86. Dobro su ispali, fantastično ispali, zahvaljujući... I ovo snima. Snimamo sve i dalje smo... Zahvaljujući pre svega moje ženi su ispali fenomenalni, fantastični. Jako su pametni, tu ja malo kažem, možda i na mene, ali sami su izborili kroz najgore moguće vreme koje postoje. Inače, za kraj, ja sam, ne mrdajući iz stolice, prošao kroz 8 država. DFJ, FNRJ, SFRJ, Jugoslavija i Crna Gora, Jugoslavija, zajednica Srbije i Crne Gore i Srbije. Novi Big Hybrid Flex savršeno brije. I da, oštrice mogu da mu se zamene. Šta se neće nas ovdje, ko zna šta da, ovdje, se... Ovdje šta može se dogoditi tu... Da, vidjet ću. Bože zdravlje, pa ćemo vidjeti šta nas čeka. Dragi prijatelji, bio još jedan Ja Mile podcast. Hvala vam na izvojeno vremenu, a mi se vidimo već sledeći sreda.